Ipak se nije moglo reći da se poverio, sem da je malo brižan i da će uskoro to prebroditi. Sofi ga odvede do klupe i natera ga da sedne. Svojim suncobranom pravila je crteže na šljunku. Ako je novac u pitanju, a skoro uvek jeste, ti ne bi želeo da moliš oca. Ja se nadam da bih ti mogla pomoći. Ništa ne bi vredilo da molim oca. Nema ni prebijene pare, što je velika nepravda kad se razmisli. Jedini put kad sam se obratio bio je besni od Charlesa. Da li se Charles razbesni? Oh, pa ne tačno, ali ja bih radije da to ne uradim, gorko odgovori Hubert. Znači ne želiš da mu se približiš? Molim te, reci meni. To nikako, dostojanstveno će Hubert. Izvanredno je od tebe, Sofi, ali nisam došao dotle. Došao do čega? Da pozajmljujem od žene, naravno. Sem toga, nema potrebe. Snaći ću se pre nego što odem u Oxford, hvala Bogu. Kako? Nije važno, ali ne može da omane. Ali ako ipak... Ne, neće. Mogu da imam oca koji... O, nema smisla govoriti o njemu. Mogu da imam brata vrlo neprijatno koji je tako stegao kesu kao da je Jevrejin. Ali srećom imam par dobrih prijatelja. Ma šta Charles rekao. Sofi razmisli o ovom objašnjenju. Charles može biti neprijatan, ali bila je mudra da ako Charles osuđuje njegove prijatelje, mnogo bi se moglo reći o njegovu odbranu. Da li ne voli tvoje prijatelje? Hubert se lako nasmeja. Samo zato što su znalci i ponekad naprave šale. Drži pridike kao da je metodista i, o Sofi, nećeš valjda razgovarati sa Charlesom. Naravno da neću. Zašto me to držiš? Ne, samo... Oh, nije važno. Za nedelju dana ću biti srećan kao niko i neću se ponovo naći u takvom škripcu. To ti mogu reći. Morala je s tim da se zadovolji, nije rekao ništa više. Pošto su se malo prošetali, ona ga ostavi i vrati se kući. Zatekla je gospodina Rivenhola kako sedi ispod bresta na južnom travnjaku sa Tinom koja je spavala kod njegovih nogu posle obilnog obeda. Sofi, ako želiš da vidiš jednu retku sliku, proviri kroz salonski prozor. Moja majka čvrsto spava na sofi, a markiza na drugoj. Pa, ako im je to zadovoljstvo, ne treba ih uznemiravati. To nije moje, ali sećam se da neki ljudi provedu pola dana ne radeći ništa. On se pomeri i ona sede. Ne, lenjost nije tvoj greh. Ponekad se pitam, da li bi bilo za sve nas bolje da jeste? Neću da nastavim, složili smo se da se ne svađamo danas. Sofi, šta je mom ujako bilo da se oženi tom ženom? Vrlo je dobre prirode, a Sir Horace kaže da voli mirnije žena. Čudi me da si ti odobrila tako neusaglašen par. Glupost. Nemam ja tu ništa da kažem. Uveren sam da imaš. Nemoj mi izigravati nevinašce, rođako. Znam te vrlo dobro. Vladaš ujakom čvrstom rukom i sačuvala si ga verovatno od niza markiza. Nasmeja se. Da, jesam, ali ni sa jednom od njih ne bi jadnom anđelku bilo udobno, sve možda sa Sancijom. Odavno sam se rešila da treba ponovo da se oženi. Još ćeš mi reći da ovaj brak tvoje delo? O ne, nema ni najmanje potrebe provodadžisati Sir Horace-u, otvoreno reče. On je najpodložnija osoba, opasno je jedino kad neka lepa žena plače na njegovom ramenu. Sve bi tada uradio za nju. Nije odgovorio i vide da su mu pažnju privukli Sir Vincent i Cecilia, koji su tog trenutka obišli potkresanu živicu od tisa. Čelo mu se namršti što natera Sofiju da kaže. Nemoj sada da padaš u vatru zato što Ceci malo flertuje sa Sir Vincentom. Trebalo bi da si zahvalan što se za još nekog interesuje sem za Von Hopa. Tebe je teško zadovoljiti. Svakako nisam zadovoljan ovom vezom. Nemaš razloga da strahuješ. Sir Vincenta interesuju samo naslednice i nema nameru da zaprosi Ceciliju.
Hvala, ne strahujem zbog toga. Nije mogla ništa da kaže jer im par priđe u tom trenutku. Cecilia, lepša nego ikad, pričala je kako je ser Vincent bio tako pažljiv da je zamolio slugu za kukuruz za golubove. Hranila ih je i njena rođaka pomisli da se više radovala što je hrabrila golubove da uzmu zrna sa njenih usana nego komplimentima ser Vincenta. Uskoro im se i Hubert pridruži. Pogleda Sofiju tako vragolasto da upreko sa špicevima na kragni i modernom prsluku izgledao je više kao učenik nego neki kicuš u gradu. Nije mogla da zamisli kakav Bela je izveo za kratko vreme od kako ga je ostavila, ali pre nego što je počela o tome da misli, Markiza privuče njenu pažnju. Pojavila se na prozoru salona i očigledno želela da svi uđu u kuću. Učtivost natera gospodina Rivenhola da se odazove. Zatekli su Markizu mnogo svežiju posle spavanja dok je Lady Ombersley tek probuđena ponavljala mistične reči Losion dama iz Danske. Našta se domaćica ispravila na Sofiji i rekla E ne, bolje destilisana voda zelenih ananasa. Kad se društvo vratilo, dve gospođe su pretresale na sve moguće načine kako sačuvati lep ten i ako se nisu složile, da li teletina preko noći na licu uklanja bore, ali za zgnječene jagode su obe imale dobro mišljenje. Pošto je prošlo 2 sata od lake Marijende, Markiza je osjećala potrebu da se malo okrepi i toplo pozvala goste da se posluže čajem i kolačima. Tada je Lady Ombersley primetila da nema gospođice Rexton i gospodina Fonhopa. Cecilia spomenu da verovatno recituje jedno drugom stihove u šumi. Ali kako je prošlo 20 minuta i niko se ne pojavi, Lady Ombersley i njen najstariji sin se uznemiriše. Tada se Sophie seti nestašno Hubertovog pogleda i vide kako je nezainteresovan i nimalo uverljiv. Zavrnuta sede pored njega i prošaputa. Strašni stvore, šta si uradio? Zaključao sam ih u šumi. To će biti lekcija iz lepog ponašanja. Ona jedva zadrža smeh i strogo reče. Ne može tako. Ako imaš ključ, daj ga meni da niko ne primeti. Baš mi kvariš zadovoljstvo. Ipak joj dade. Bila je to sjajna ideja, ali shvati da osloboditi par bez skandala može da bude vrlo teško. To nikako ne liči na dragu Evgeniju. Ne znam šta se to zbiva s njima, reče Lady Ombersley. On verdad, nije teško zamisliti. Tako lep mladić i tako romantična scena, dodade Markiza. Idem da ih potražim i gospodin Rivenhall se diže i izađe iz sobe. Hubert se uplaši, ali Sofija iznad da uzviknu. Pitam se da neko od baštovana nije zaključao vrata misleći da su svi izašli. Izvini ime, Sancija. Stiže gospodina Rivenhola i zovnu ga. Takva glupo, Sancija živi u strahu od razbojnika i naredila je posluzi da nikad ne ostave vrat ili kapiju otključanu. Jedan od baštovana je zaključao kapiju, misleći da smo svi izašli. Gaston imao ključ. Evo ga. Iza zavijutka ugledaše kapiju. Gospođica Rexton je stajala pored i vidjelo se da nije raspoložena. Iza njena klupi, sasvim obuzet svojim sastavom, sedeo je gospodin Fonhop zanesen. Kad ga je gospodin Rivenhall otključao, Sophie reče. Vrlo mi je žao, sve je to Sancijina greška zbog njenog smešnog straha. Da li vam je neprijatno i hladno, gospođice Rexton? Kada se gospođica Rexton našla zatvorena u šumi, tražila od gospodina Fonhopa da se popne preko ograde i kada je on jednostavno odbio jer ne može, zahtevala je da viče. Ali onda je već počela u njegovoj glavi da klija i obuzima, a šumski ambijent inspiriše, seo je na klupu, izvadio notes i olovku i kad god bi ga molila da preduzme nešto i oslobodi ih, samo je odgovarao glasom koji je pokazivao koliko su njegove misli daleko. Tišina! Kada su najzad spasioci došli, bila je u stanju da ubije i počela s glupim optužbama. Vi ste to uradili! Bacila se na Sophie bela od besa. Sophie je bilo žao što se našla u tako smešnoj situaciji, umirivala je. Ne, već neki glupi sluga je mislio da smo se svi vratili. Dođite da popijem odličan sancijin čaj. Ne verujem vam. Vi ste bez principa, vulgarni i... Evgenija, oštrući na to gospodin Rivenhall.
Ona ljutito zajeca, ali ne reče ništa više. Sofi uđe u šumu da probudi gospodin von Hoppe iz zanesenosti, ali gospodin Rivenhol dodade. Slučajno se desilo i nema potrebe da se ljutite. Ubeđena sam da je to vaša rođaka uradila da bi me ismejali. Glupost. Vide da ne saoseća. Ne treba ni da vam kažem da je moj cilj bio da sprečim vašu sestru da provede celo poslepodne u društvu ovog užasnog mladića. Zato je provela sa Talgartom. Nije bilo potrebe da se zalažete, Evgenija, zbog prisustva moje majke, a da ne pomenem i moje, vaša namera je bila izlišna. Moglo bi se pretpostaviti da je prepunio čašu gorčine, ali kad je ušla u salon, morala da izdrži markizine komentare. Markiza je poredila slobodu mladih engleskih dama sa strogo vaspitanim Španjolkama. Svi, sem gospodina Rivenhola koji je ćutao, sažaljevali su gospođicu Rexton i trudili se da umire. Sofija je otišla toliko daleko da je ustupila svoje mesto u kolima na povratku. Bila je neutešna i kad je docnije pokušala da se opravda pred verenikom, sačekaju je rekavši mnogo buke, ni oko čega. Ne mogu da verujem da je iko od slugu odgovoran. Bolje bi bilo da se pravite da je tako. Tada ni vi ne mislite da je tako. Ne, mislim da je to Hubert učinio i ako sam u pravu, imate da zahvalite mojoj rođaki što vas je tako brzo oslobodila. Hubert? Zašto bi on uradio tako nezgodnu stvar? Možda kao šalu, a možda se ljuti što se mešate u Cecilijine stvari, draga moja Evgenija. On je mnogo vezan za sestru. Ako je tako, nadam se da ćete ga kazniti. Neću ništa uraditi tako nerazumno. Ubrzo posle neuspešnog dana na selu, gospodin Rivenhol izjavi da ide na kratko vreme u Ombersley. Majka shvati da je došao trenutak kad mora da mu saopšti istinu i reče da se nada da će se vratiti za zabavu u Sofijinu čast. Je li to važno? Nemam volje za igranjem, a takvo je veče, nema sumnje dosadno. Ipak je važno, izgledaće neobično ako ne prisustvuješ, Charlese. Za Boga, mama, nikad ne prisustvujem takvim zabavama u kući. U stvari, ova zabava će biti malo veća nego što smo prethodno mislili, reče sva očajna. Zaista, razumeo sam da će biti oko 20 ljudi. Biće nešto više. Koliko više? Ona poče da raspetljava rese na šalu. Mislili smo da bi bilo najbolje, pošto je to prva zabava tvoje rođake, a tvoj ujak je naročito želeo da je uvedem u društvo, da priredimo bal, Charlese. Tvoj otac je obećao da će dovesti vojvodu od Yorka makar na pola sata. Izgleda da dobro poznaje Horasa. Uverena sam da to zadovoljava. Koliko si pozvala gostiju na ovaj dragoceni bal? Ne preko 400, promuca. Ali, dragi Charles, neće svi doći. 400? Ne treba da se pitam čije je to maslo. A ko će gospođu da plati račune? Sophie, to je tvoj ujak, naravno. Trošak neće biti naš. To ga nije ni najmanje umirilo. Zar zamišljaš da ću dozvoliti toj bednoj devojci da plati zabave u mojoj kući? Ako si bila toliko nesmotrena da pristaneš, Lady Ombersley pametno pribeže suzama i poče da traži mirišljave soli. Sin je zbunjeno gledao i uzdržano reče. Ne plači, mama. Svestan sam kome ima da zahvalim za sve ovo. Na sreću, Lady Ombersley, Selina upade u sobu. O, mama, kad smo davali bal za Cecilyju, mi smo... Tad ugleda Charlesa i prestade da govori. Nastavi. Pretpostavljam da znaš za Sofijin bal. Dobro, baš me briga, jer sad ne možeš da zaustaviš kad su sve pozivnice prihvaćene. Mama, Sofi kaže, kad su u Beču imali veliki prijem, ser Horas je obavestio policiju da usmeravaju saobraćaj i upućuju vozila. Nismo li mi tako nešto uradili za Cecilyin bal? Da, brzo odgovori Lady Ombersley i sakri lice maramicom. Da, mama i šampanjac,
rešena da sve istrese. Treba li da se poruči od Gantera sa svim ostalim ili... Možeš da obavestiš rođaku da će šampanjac doći iz našeg podruma. Onda se obrati majici. Kako to da mi Evgenija nije to saopštila? Zar nije pozvana na bal? Majka očajnički pogleda Selinu tražeći pomoć. Za ime Boga, Charlese! Šokirano će ova gospođica. Zar si zaboravio na smrtni slučaj u Rextonovoj porodici? Bar 20 puta nam je saopštila da je pristojnost zabranjuje zabave, sem one najmirnije. I to je delo moje rođake. Moram reći, ako si pristala na tu ludost, da si poslala pozivnicu mojim budućoj ženi. Naravno, Charlese, naravno. Ako nije učinjeno, onda je to glupa omaška. Mada je tačno da nam je Evgenija rekla da dok je u žalosti. O, mama, nemoj. Znaš da će nas sve ugušiti s onim svojim dugačkim licem kao u konja, uzviknu plahovito Selina. Kako se usuđuješ? Besno će Charles. Selina suplaši i promuca. Pa zaista liči, šta god ti govori o Charlese. Opet delo moje rođake, nema sumnje. Selina podsrvena i obori oči. Budi dobra i reci mi, mama, na koji način je ovo sređeno između tebe i Sofi? Da li ti je dala ček na Ujakovu banku ili kako? Ne znam tačno, nismo o tome razgovarali, Charlese, nisam donedavno znala da je toliko sveta pozvano. Ja znam, mama, računi direktno idu u Sofiji i ti nemaš nikakve muke s njima. Hvala, reče i naglo izađe iz sobe. Zatekao je rođak u malom salonu, poznatom kao salon mladih dama. Spremala je neku listu i kad vide Charlesa, nasmeši mu se. Tražiš li Cecilio? Otišla je u kupovinu sa gospođicom Aderberry. Ne tražim Cecilio, imam posla s tobom, rođako. Neće biti dugo. Obavešten sam da moja majka priređuje bal u tvoju čast utorak i neobičnom greškom računi su tebi poslati. Hoćeš li biti ljubazna i predati ih meni? Opet ideš u krajnost, Charlese. Ovo je bal Sir Horace, ne moje tetke. Nema greške. Sir Horace može biti gospodar u svojoj kući, mada sumnjam, ali ovdje nije. Ako moja majka hoće da priredi bal, može to, ali nijukom slučaju to ne pada na trošak mog ujaka. Neoprostivo je što si ubedila moju majku da pristane. Molim te, daj mi račune. Ali ja neću. Ni Sir Horace, ni ti niste gospodari ove kuće. Dobila sam dozvolu od teče Omberslija. Zadovoljna vide zaprepašćenje na njegovom licu i dodade. Da sam na tvojom mestu, Charlese, otišla bih u šetnju po parku. Smatram da je najblagotvorniji led za bes vežba na svežem vazduhu. S teškom mukom se savlada. Rođako, ne mogu da pristanem na ovakvu situaciju. Niko ne traži da pristaneš na bilo šta. Ako su moja tetka i teča zadovoljni, šta ti imaš da kažeš na sve to, molim te? Mislim da sam ti jednom rekao kako smo vrlo lepo živjeli pre nego što si došla i sve nas uznemirila. Da, rekao si, Charlese, a ono što si mislio bilo je da se do mog dolaska niko nije osudio da ti se suprotstavi. Treba da mi budeš zahvalan ili bar gospođice Rexton treba, jer sam uverena da bi bio grozan muž pre nego što sam došla kod tvoje majke. To ga podsjeti na sasvim opravdanu žalbu. Pošto si spomenula gospođicu Rexton, bio bih vrlo zahvalan rođako da se uzdržiš i ne govoriš pred mojim sestrama kako je lice kao u konja. Ali Charlese, niko ne krivi gospođicu Rexton. Ona tu ne može ništa, uveravam te. To sam uvek isticala tvojim sestrama. Smatram da lice gospođice Rexton odaje lep odgoj. Da, zaista, ali si pogrešno shvatio. Mislila sam na naročito dobro odgojenog konja. Shvatio sam. Omalovažavaš gospođicu Rexton. Ne, ne, ja vrlo volim konje, ozbiljno odgovori Sofi. Pre nego što je mogao da se zaustavi, reče. Selina, koja je ponovila tu opasku, ne voli konje. Ipak, i ona, stade shvativši kako je glupo raspravljati o tome. Očekujem da hoće kad bude živjela u istoj kući mjesec dana sa gospođicom Rexton. Ohrabri ga, Sofi. Gospodin Rivenhall se jedva uzdrža da opali šamar rođaki, izleti iz sobe, zalupi vrata za sobom.
Na dnu stepenice srete lorda Bromforda. Gospodin Ravenhall vide priliku da se osveti Sofiji. Ljubazno ga pozdravi, zapita hoće li doći na bal i kad ču kako ovaj to jedva čeka, reče. Da li ste došli da rezervišete ruku moje rođake za kotiljon? Pametno, bit će sigurno obasuta pozivima. Da se te odvedite njegovo gospodstvo u žuti salon gdje je gospođica Stayton Lacey. Mislite da bi trebalo? Nije si igrao na Jamajci, ja sam uzimao časove i znam dve figure dobro. Da li će se igrati valcer? Ne igram valcer, smatram da nije prikladno. Nadam se da gospođica Stayton Lacey ne igra valcer. Ne sviđa mi se kad jedna lady to radi. Danas svako igra valcer. Treba da uzmete časove Bromforde, inače ćete biti izbačeni. Pošto je ozbiljno razmislio, dodade. Ne smatram da čovjek treba da žrtvuje svoje principe da bi zadovoljio žensku ćudu. Kadril je u redu, mada ga mnogi ne dozvoljavaju u svojim kućama. Spreman sam da učestvujem u narodnim igrama. U delima starih kladičara postoje vežbe za igranje. Platon je preporučivao deci da uče i nekoliko kladičara su mišljena da je to izvrsno osveženje posle ozbiljnog rada. Gospodin Ravenhall je morao hitno da ode. Lord Bromford je pošao za Dasetom koji je imao svoje gledište da li u salonu za mlade dame treba primiti džentlmene. Kada je Sophie sa Selinom neprikosnoveno ušla, nije gubio vreme da je zamoli za jedan kotiljon. Sophie, uverena da će neko od njenih prijatelja spasiti, reče da je sasvim zauzeta. On se smrači i čudio se kako mu je njen rođak rekao da požuri i bude prvi. Moj rođak Charles, zaista? Nema sumnje da nije znao da je za ova tri posljednja dana moja ruka sasvim zauzeta. Možda možemo neko od narodnih igara. Rekao sam vašem rođaku da su narodne igre dozvoljene. Ne mogu ih smatrati štetnim. Valcer, naprotiv, ne odobravam. O, ne igrate valcer? Milo mi je jer vi se, Lorde Bromforde, ne bi upuštali u tako lakomislenu igru. To mu se dopalo. Vi poznajete izreku. Čovjek se poznaje po društvu s kojim se druži. Zar se ne bi moglo reći da se poznaje i po igrama koje sebi dozvoljava? Pošto dame nisu prihvatila taj predmet, pitanje je bilo retoričko. Počeo je da razvija temu, ali srećom gospodin Witchbold dođe po Sofiji i njene rođake da ih povede na izložbu divljih životinja i ukaže mu se čast jednim kotiljonom. Morala je da ga sa žaljenjem odbije jer je gospodin Witchbold odlično igrao. Međutim, kad je utorak osvanuo, dobila izvrsnog partnera u lordu Francisa Vulvija. Činjenicu da se prvo obratio gospođici Ravenhall hrabro je podnela. Od samog početka bilo je jasno da će bal biti jedan od uspeha sezone. I vreme je bilo naklonjeno. Od ranog jutra do večeri kuća Ombersley je vrvila životom, a drum od kola trgovaca i nebrojenih zvižduka kurira. Gospodin Ravenhall se vratio sa sela, baš kad su dva čoveka zavrnutih rukava u kožnim pantalonama dizali perde od ulaza kuće do kapije, drugi u zelenoj kecelji prostirali su crveni tepih ni stepenice pod dostojanstvenim Dasetovom kontrolom. U kući gospodin Ravenhall bi se skoro sudario sa čovekom koji je posrtao pod teretom ogromne palme da domaćica, koja je nosila najbolje stolnjake od damasta, nije vrisnula. Daset je pratio gospodina Ravenhalla i obavestio ga da će za večerom u 8 časova biti 30 gostiju i dodao da njeno gospodstvo leži i odmara se za veselje, a njegovo gospodstvo je odabralo vina za večeru. Gospodin Ravenhall, više pomiren nego oduševljen, klimnu glavom i raspita se za pisma koja su za njega stigla. Ne, gospodine, treba da vam spomenem da će Scott Gray zasvirati za vreme večere, pošto gospođica Sophie poznaje pukovnika koji je također gost na večeri. Daleko su bolji, ako smijem da kažem, od pandinovih frulaša. Usuđujem se da kažem da gospođica Sophie tačno zna kako stvari treba da se srede. Veliko je zadovoljstvo, ako mi oprostite na slobodi, raditi za gospođicu Sofiju, jer misli na sve i uveren sam da ni jedna sitnica neće pokvariti svetkovinu.
Gospodin Rivenhall promumla i ode u svoje odaje. Pojavio se u salonu nešto pre 8. Njegove dve mlađe sestre uživale su viseći na stepenicama koje su vodile u učionicu i šapatom izjavile koliko je lep i kako mu niko neće biti ravan. Nasmejao se jer iako je bio dobro razvijen i u crnim satinskim pantalonama, belom prsluku, prugastim do kolenicama i kaputu s dugačkim repovima, znao je da će ga polovina muškaraca prevazići odelom. Obećao im je da će poslati sladoled. Kad je ušao u salon, uspeo je da pohvali haljine svoje sestre i rođake. Sophie izabrala svoju omiljenu haljinu zelenog krepa preko belog satena. Rukavi su bile od čipke, ukrašeni sitnim biserom, u ušima minđuše od dijamanata, oko vrata biserna ogrlica, češlj zaboden u vrlo složenu punđu, dok su se smeđe lokne, koje je Dane Storage dobro očešljala, toplo sijale pri svetlosti sveća. Satinske zelene cipele, dugačke rukavice i lepeza od slonove kosti dopunjavali su njenu toaletu. Lady Ombersley odabrala svoj upadljivi ansambl, ali nije mogla da odvoji oči s ponosom od Cecilije kao princeze i snova u beloj haljini od gaze koja se malo svetlucala dok se kretala kada bi svetlost uhvatila srebrne žirove koji su ukrašavali haljinu. Nije bilo devojke koju ne bi zasenila. Njeni uvojci povezani srebrnom trakom izgledali su kao upredeno zlato. Oči bistre, prozračno plave, usta savršena. Pored Sophie izgledala je vanzemaljski. Njen otac s ljubavlju reče da ga podsjeća na vilu, Mab ili Titaniju. Je li tako? Potrebna mu je Evgenija Rexton da ga ispravi. I imaće. Gospođica Rexton posle dugog razmišljanja rešila je da prisustvuje Sofijinom balu. Dobila je dozvolu od majke kad ju je uverila da neće učestvovati u plesu. Od gostiju na večeri bila je prva sa bratom Alfredom koji je pilio u Cecilyju i Sofiju i davao im preterane komplimente da su Cecilyni obrazi buknuli, a Sofijine oči blesnule. Gospođica Rexton u diskretnoj haljini boje lavande također je pohvalila rođake. Njene primedbe su bile daleko ukusnije i zagrele Charlesa. Prvom prilikom joj je prišao i rekao: "Nisam se usudio da se nadam vašem prisustvu na večeri." "Hvala vam." Nasmešila se i lako mu pritisnula rame. Mama nije volela, ali se složila da je pristojno u ovakvim okolnostima. "Ne treba ni da kažem, neću igrati." "Oduševljen sam. Dajte mi odličan izgovor da ne igram." Izgledala je zadovoljno. "Ne, ne, ne, vi morate da vršite svoju dužnu, Charles. Insistiram." Tad Dasset objavi: "Markiza od Vila Canasa." "Gospode Bože," prošaputa Charles. Markizin ulazak je bio veličanstven, svakako egzotičan. U zlatnom satenu, ukrašenim broševima od rubina i smaragda, lancima i ogrlicama, ogromnim češljem u kosi s mantilom nabranom oko njega i dugačkim šlepom koji se vukao po podu. Težak parfem se širio. Lord Ombersley duboko uzdahnu i oduševljeno pozdravi kao gospu vrednu pažnje. Gospodin Rivenhall zaboravi da ne razgovara sa svojom strašnom rođakom, šapnuo je na uvo: "Kako si za Boga uspjela da je podigneš iz njene letargije?" "O, želela je da provede nekoliko dana u Londonu. Jedino sam morala da obezbedim apartman kod Paltnija i da opomenem njenu devojku Pepitu da je pošalje na vreme." "Čudi me da pomiješe na takav napor." "Ah, zna da bih je ja lično dovela." I drugi gosti dođoš i gospodin Rivenhall ode da pomogne roditeljima da ih primi. Veliki salon poče da se puni i tačno 2 minuta posle 8 Dasset ih pozva na večeru. Svaka domaćica bi bila ponosna jer su mnogi članovi diplomatskog kora i 2 ministra sa suprugama bili prisutni. Lady Ombersley je mogla da prepuni sobe članovima plemstva, ali kako je njen muž malo mario za politiku, vladini krugovi bi bili u malom broju. Sofija je jedva poznavala neistaknuto plemstvo visokog kruga, ali od dana kada je podigla kosu i produžila suknju, odrasla je u vladinim krugovima i bila sa čuvenim ličnostima u prijateljskim odnosima. Njeni, ili možda ser Horasovi poznanici, su provladavali za stolom njene tetke i čak ni gospođica Rexton, koja se trudila da nađe u njenom ponašanju arogantnost, nije uspela.
Moglo se i očekivati, pošto je sve pripreme za prijem ona uradila, da će to istaći. Izgledala je povučena, nije pozdravila goste sa tečom i tetkom, a za stolom sasvim pristojno razgovarala samo sa gospodom koja su sedela pored nje. Gospođica Rexton je bila primorana da prizna da njeno ponašanje bilo van svake zamerke. Bal je počeo 10 časova u velikoj sali pozadi kuće. Stotine sveća su gorele u kristalnim polilejima, a kako su 3 dana ranije skinute navlake, oba lakeja i dečak iz kuhinje su ih prali da su blistali kao ogromni dijamanti. More cveća se nalazilo sa svake strane sale, odličan orkestar je svirao i nije se vodilo računa o trošku, mislio je gospodin Rivenhall. Sve je ukazivalo na uspeh. Nijedna domaćica ne bi mogla više da poželi. Bal je počeo sa narodnim plesom i gospodin Rivenhall je bio prisiljen da igra sa rođakom. Svoj deo izveo pristojno, a ona graciozno. Gospođica Rexton, dok ih je posmatrala, ljubazno se smešila. Gospodin Von Hopp, najlepši igrač, poveo je Cecilia. Uznemiren, gospodin Rivenhall je smatrao da bi prvu igru trebalo da igra sa važnijim gostom i nimalo nije uživao u pohvalama o lepoti i gracioznosti ovog para. Nigde gospodin Von Hopp nije blistao kao u balskoj dvorani i svaka dama je bila srećna kad je s njom igrao. Zavidljive oči su ih pratile i mnoga tamnokosa lepotica želela je da ima plavu kosu da bi mu se dopala. Lord Bromford, jedan od najranijih posetilaca zbog dužnosti gospodina Rivenhola da prvi igra sa Sofijom, prilično dugo je čekao jer je druga bila valcer. Dok su se parovi okretali, prišao je gospođici Rexton i zabavljao je svojim mišljenjem o valceru. Donekle se slagala s njim, ali se uzdržavala jer je dozvoljen u Almaku, mada ona nije igrala. Nisam video da si igra u guvernerovoj luci. Gospođica Rexton mu je zavidjela što je proveo neko vreme na Jamajci. Uverena sam da je to najzanimljivije mesto. Lord Bromford je odgovorio da ima mnogo povoljnih stvari kao lekovitih izvora, šarolikog mramora i planinama i gospođica Rexton je slušala vrlo zainteresovano i docnije rekla gospodinu Rivenhallu kako je njegovo gospodstvo vrlo obavešteno. U pola večeri posle energičnog valcera sa gospodinom Witchboldom, Sofija bez daha stade po strani s lepezom u ruci da gleda parove koji su se vrtili dok je njen partner otišao po ledenu limunadu. Na jednom se jedan džentlmen prijatnog izgleda obratio smehujući se. Moj prijatelj major Quinton je obećao da će me predstaviti sjajnoj Sofiji, ali nesrećnik stalno igra i ne misli na mene. Kako ste, gospođice Staton Lacey? Oprostite mi na ovoj neformalnosti, molim vas. Istina je da nema svrhe što sam ovdje jer nisam pozvan, ali me je Charles uveravao da je to zato što su verovali da sam još bolestan. Ona ga iskreno pogleda i dopada joj se. Bio je čovjek ranih 30. godina, prijatne spoljašnjosti, sivih očiju, punih humora. Bio je više od srednjeg rasta, lepih ramena i nogu. Zaista nije lepo od majora Quintona, ali znate kakav je praznoglavac. Trebalo je da vam pošaljemo pozivnicu. Morate nam oprostiti. Nadam se da vaša bolest nije bila ozbiljna. Avaj, samo bolna i ponižavajuća. Verujete li da čovjek u mojim godinama može biti žrtva dečije bolesti, madam? Zauške. Zauške? Uzviknu Sofi i ispusti lepezu. Šta ste rekli? Zauške? Zauške, ponovi i podiže lepezu. Ne čudim se vašem iznenađenju. Tada ste vi Lord Charlberry. Vidim da me je glas preduhitrio. Priznajem, ne bih želeo da mislite o meni kao o čoveku sa zauškama, ali tako je. Da sednemo, radoznalo je dopreti do sofe. Svakako, ali zar nećete da vam donesem čašu limunade? Gospodin Witchbold, nadam se da ga poznajete, već je otišao po nju. Želela bih da malo razgovaramo jer sam mnogo čula o vama. Ništa mi ne pruža veće zadovoljstvo jer sam i ja mnogo čuo o vama i jedva čekao da vas upoznam. Major Quinton je veliko zajedalo i verujem da je dao sasvim pogrešnu sliku o meni.
Moram naglasiti da smo u istoj korpi, jer me vi znate samo kao čoveka sa zauškama i rizikujem da zvučim kao kvalisavac. Uveravam vas da ste vi dobili sasvim pogrešnu sliku o meni. U pravu ste, dobila sam pogrešnu sliku. Njene oči su pratile Cecilu i gospodina von Hoppa i ona uzdahnu. Stvari mogu da budu malo teže. I on ih je pratio očima. To sam već shvatio. Ne mogu da razumem, skoro ljutito će Sofi. Šta vam je bilo da uhvatite za uške? To nisam namjerno učinio. Gospodin Vičbal dođe s limunadom. Zdravo, Everarde. Nisam znao da smeš da izlaziš. Kako si, dečače? Ucveljen, kicošu, ucveljen. Moje patnje koje su me oborile nisu ravne ovim koje sad podnosim. Da li ću ih ikad preživeti? Ne znam. Maler, naravno, ali se stvari brzo zaboravljaju. Sećaš li se jednog bontona? Paju serpentinu preko glave onog konja. Gotovo nedelju dan se samo o tom pričalo. Jadnik, morao je da se povuče na imanje dok nije sve prošlo. Moram li ja da se povučem? Nikako. Sačekala je da Vičbol da privuče damu u crvenom satenu i onda mu se okrenula. Da li dobro plešete? Ne verujem iznad prosečnog. Nikako ne mogu da se poredim s onim mladićem koga oboje posmatramo. U tom slučaju ne bih zamolila Cecilia za valcer. Već sam to uradio. Vaša opomena je nepotrebna. Svi valceri i kadrili su zauzeti. Mogu jedino da se nadam narodnoj igri. Nemojte. Pokušate razgovor kad treba da pazite na figure je fatalno, verujte mi. On je pogleda sasvim otvoreno. Gospođice Staton Lacey, vi ste svesni moje situacije. Recite mi kako stojim i koji je to Adonis kojim monopoliše gospođicu Rivenhall? To je Augustus von Hope, pesnik. To mi zlokobno deluje. Naravno, znam porodicu, ali ovog momka nisam sreo. Vrlo verovatno jer je bio u Briselu sa Sir Charlesom Stuartom. Lorde Chelbery, izgledate mi kao razuman čovjek. Više bih voleo da izgledam kao grčki zlatnik. Morate razumeti, i ona ne obrati pažnju na njegovu frivolnost. Više od polovine dama u Londonu je zaljubljena u gospodina von Hoppa. Verujem, ali mu zameram samo na jednoj pobedi. Ona htede da mu odgovori, ali ih prekinuše. Lord Ombersley, koji je posle večera izašao, ponovo se pojavio u društvu postarije korpulentnog gospodina, koga su svi odmah prepoznali kao člana kraljevske porodice. Bio je vojvoda od Yorka, sin farmera Đorđa, koji je najviše ličio na njega. Iste buljave oči, orlovski nos, nabrekli obrazi, isturena usta, samo je bio mnogo krupniji od oca. Izgledalo je kao da će mu svakog časa pantalone pući. Šištao je kad je govorio, bio srdečan princ, željan da se dopadne, nije mario za etikeciju, ljubazno razgovarao sa svima koji su mu predstavili. I Cecilia i Sofia imale su tu čast. Njegova kraljevska visost divila se Cecilinoj lepoti i to je izrazila rečima sličnim gospodinu Rextonu i niko ne sumnja da ju je sreo na nekom drugom manje javnom mestu, njegova ruka bi obuhvatila njen stas. Sofija nije izazivala takve namere, prijatno je razgovarao s njom, pitao za oca i uz glasan smeh izjavio da Sir Horace sigurno uživa među lepoticama Brazila, kakav je mangup bio. Posle toga pozdravio se sa mnogim prijateljima, obišao salu i najzad se povukao u biblioteku s domaćinom i druga dva intimna prijatelja na partiju vista. Cecilia pobeže od kraljevskog člana užarenih obraza, mrzela je preteranu laskavost i naleta na gospodina von Hoppa koju jednostavno reče. Lepša si večeras nego što sam i zamisliti mogao. O, nemoj, nepodnošljivo je vruće u sobi. Zagrejana si, ali ti to pristaje. Odvešću te na balkon. Nije se bunila. Mada je taj balkon bio mali ispust na francuskom prozoru u balskoj dvorani ograđen niskom gvozdenom ogradom. Bilo ih je 12. Gospodin von Hoppe razgranu teške zavese u dnu sale i pošto se malo borio, uspio je da otvori dupli prozor i ona stade na uski rub. Hladni povetarac joj rasladi obraze i ona reče: Ah, kakva noć, zvezde!
Večernja zvezda, glasnik ljubavi, reče gospodin von Hopp i pogleda nebo. Gospodin Rivenhol prekinu grubo tu idilu. Primetio je mlad par i povlačenje te gurnu zavesu od brokata i oštro reče. Zar si bacila pristojnost pod noge? Odmah se vrati u balsku dvoranu. Cecilia se brzo okrenu uznemirene i nervozna prisustvom lorda Charlberrya, drhtavim glasom odgovori. Kako se usuđuješ, Charlese? Šta je tu nepristojno ako traži malo svežeg vazduha u društvu svog verenika? Ona uze ruku svog verenika i dignute glave crvenih obraza suprotstavi se bratu. Lord Charlberry, koji je jednom rukom povukao zavesu, stao je onoliko bled koliko je ona crvena i uporno gledao. Oh, tiho uzvihnu Cecilia, otrže ruku i pritisnu je na obraz. Mogu li da znam da li ono što ste sad objavili istina? Upita njegovo gospodstvo bez traga uzbuđenja na svom licu. Da. Dođavola nije, prasnu gospodin Rivenhol. Dozvolite mi da vam čestitam. I lord Charlberry se pokloni, ispusti zavesu i preko cele dvorane uputi se vratima. Sophie, koja je baš zauzimala mesto u igri s majorom Quintonom, napusti svog partnera i stiže lorda Charlberrya u predsoblju. Lorde Charlberry! Gospođice Staton Lacey, hoćete li biti ljubazni izviniti me kod Lady Ombersley što se nisam oprostio od nje? Nije u balskoj dvorani. Da, da, ali manite to sada. Šta se desilo da tako rano odlazite? Došao sam samo s jednom namerom. Izlišno je da ostanem kada je vaša rođaka objavila veritbu s mladim von Hopom. Kakva guska! Vidjela sam kad se izdvojila sa Augustasom i Charlesa kako je prati. To je sve njegovo maslo. Mogla bi ga i šamarati. Da li ikad jašete u parku? Šta? Zapita zaprepašćen. Jašete u parku? Naravno, ali onda uradite to sutra ujutru. Ne suviše rano jer ću verovatno leći u sitne sate. U 10 časova, nemojte izostati. Ona ne sačeka odgovor, već se vrati u dvoranu i ostavi ga da iznenađeno gleda za njom. U neko drugo vreme bi se nasmešio na njeno naglo i čudno ponašanje, ali bio je zaljubljen čovjek pod strašnim pritiskom i mada je uspeo da izgleda miran, nije mu bilo ni do kakvog čuđenja. Sljedećeg jutra Charlberry je otišao u park. Nije se nadao Sofiji jer mlada dama neće biti u stanju da dođe na jahanje oko 10 časova. Ali tek što je ušao, vidi izvanrednog crnog konja i prepozna Sofiju. Bio sam uveren da ćete još biti u krevetu i čvrsto spavati, gospođice Staton Lacey. Jeste li vi od gvožđa? Ona se nasmeja. Zar ste mislili da sam jadno stvorenje koje jedan bal može da obori? On okrenu konja i krenuše zajedno, dok ih je John Patton na pristojnom odstojanju pratio. Lord Charlberry pohvali Salamanku, ali ona ga preseče. Da, da, savršen konj, ali nećemo sad o konjima. Takav je metež u Barclay Square-u. Naravno, Charles, pravi Charles. Najsmešnija je stvar od svega. Nasmejte se, nema potrebe za ozbiljnim licem, što i sam Augustus von Hopp bio zapanjen isto tako kao i Charles. Hoćete li mi reći da ne želi da se oženi Cecilijom? Oh, u nekoj dalekoj budućnosti, svakako ne odmah, pošto je pesnik više bi voleo da je žrtva neuzvraćene ljubavi. Budala! Možda. Igrala sam jedan valcer s njim posle vašeg odlaska i predložila mu neku pristojnu službu kao, na primjer, sekretara nekom velikanu. Nadam se da vam je zahvalan, s teškom mukom reče Lord Charlberry. Ne, ni najmanje. Augustus ne želi da bude sekretar jer ima dušu koja je van svakidašnjice. Prorekla sam mu kakva će mu biti budućnost na najlepši način. Ljubav u kolibi sa oko 10 brbljive dece na kolenima. Vi ste najzagonetnija devojka. Da li mu se dopala takva slika? Naravno, on je veliki kavaljer. Rešio se na ranu ženitbu, ali sam uverena kako planira da pobegnu na granicu. Šta? Uzviknu njegovo gospodstvo. O, ne bojte se, Cecilia je suviše lepo vaspitana da uradi tako nešto skandalozno. Hajdem u galop. Znam da je pogrešno, ali u parku nema nikog sem guvernanti.
O, Bože, grešim, eno ga Lord Bromford na onoj njegovoj kobili. Moram vam reći da je napustio bal u ponoć jer mu kasni sati škode. Sad moramo u galop, inače će nam se pridružiti i pričati o Jamajci. Poletisli su Salamanka ispred Čalberijevog zelenka i Čalberi se oduševi. Tako mi Boga, to je odličan konj. Ne znam kako možete da ga savladate, nije li su više jak za vas? Možda, ali ima divne manire. Sad ćemo trezveno da nastavimo. Da li mi zamerate ako vas pitam, želite li još da se oženite mojim rođakom? Možete me prekoriti ako hoćete. Da li ćete me prezirati ako kažem da? Nikako. Bilo bi glupo bazirati se na ono što se dogodilo prošle noći. Samo razmislite. Umjesto da ste se obratili direktno Cecily, vi ste to radili preko mog teče. To je uobičajeno. Može da bude, ali to je najveća ludost, naročito ako imate maler i dobijete zauške pre nego što ste je zaprosili. Čini mi se da vas uzalud uveravam da mi to nije bila namera pre nego što sam je zaprosio. Imao sam utisak da joj se moje udvaranje je dopalo. Verujem da ste joj se dopali, ali tada još nije vidjela Augusta sa Fonhopa. Jeste ranije, ali bio pegav i niko se nije nadao da će se zaljubiti u njega. Ta me misa, on nimalo ne umiruje gospođice Stanton Lacey. Zovite me Sophie. Svako to radi i mi ćemo postati veliki prijatelji. Hoćemo li? Mislim, oduševljen sam, naravno. Ona se nasmeja. Ne plašite se. Ako i dalje želite da se Cecily omoženite, moram vam reći da nisam bila za to pre nego što sam vas srela. Sada vidim da biste sjajno odgovarali. Pokazat ću vam kako da nastavite. Moraju da se nasmeje. Vrlo sam vam zahvalan, ali volim mladog Fonhopa. Treba malo da razmislite kako je bilo. Čim ste se izjasnili mom teči, glupo ste se razboleli. Nju su obavestili da će da udaju za vas tragično i vrlo nepromišljeno, a onda se pojavi Augustus Fonhop koji, priznajem, izgleda kao princ iz bajke i on okrenu leđa svim devojkama koje su bacale oko na njega i zaljubi se u Cecilinu lepotu. Dragi moj gospodine, on piše pesme njoj u pohvalu, naziva je nimfom, kaže kako njene oči prevazilaze zvezde i takve stvari. O Bože! Tačno, ne čudite se što ju je osvojio. Nikad vam nije palo na pamet da je nazovete nimfom? Gospođice Stanton, Sophie, čak da dobijem Ceciliju, ne mogu da pišem stihove. Nek sam proklet ako bih pisao takve. U svakom slučaju nemam smisla za to. O, ne smete pokušati da prevaziđete Augustusa u tom pravcu. Vaša snaga baš leži u tome što možete da nabavite kola ako počne kiša. Izvinite, zar ne možete? Pretpostavljam da bih mogao. Verujte mi, daleko je to važnije od stihova Augustusa Fonhopa koji nije u stanju da to uradi. Znam, jer se bedno pokazao u baštama u Chelsea-u. Pratila sam Cecily-u i kad je kiša počela da pada, naši muslini su bili skroz mokri. Umrle bismo od zapaljenja pluća da ni jedan moj prijatelj nabavio kole i odvezao nas kući. Jadna Ceci, bila je skoro ljuta na Augustusa. Major Quinton je tačno govorio o vama. Počinjem već da se bojim. Pa ne morate, jer nameravam da vam pomognem. Toga se i plašim. Glupost. Pokušavate da mi ismevate. Mi smo već utvrdili da možete da nabavite kola kad pljušti. Verujem kad pozovete goste na večeru u Pjazi, kelneri vam neće ponuditi 100 na prolazu. Ne, složio se. Augustus nije u mogućnosti da nas pozove na večeru u Pjazi jer moja tetka nam ne bi dozvolila, ali nas je jednom odveo na čaj u parku i vidjela sam da je čovjek koga kelneri posljednjeg usluže. Uverena sam da mogu da se na vas oslonim da će sve ići glatko ako nas odvedete u pozorište, a posle na večeru. Morat ćete da pozovete i moju tetku. Za ime Boga, ne možete pretpostaviti da će Cecilija sada pristati da dođe. Zaista mogu. Šta više, pozvaćete i Fonhopa. Ne, to neću. Onda niste pametni. Morate razumeti da je Cecilija morala to da izjavi. Vi niste bili tu da je privučete.
Ogasta se pisao stihove o njenoj levoj obrvi, a iznad svega moj rođak Charles se poneo kao tiranin, zabranio joj da misli na Ogastasa i naredio da se zvasuda. Uveravam vas, bilo bi čudno da nije odbila. Vidim. Bar mi ne savjetujete da očajavam. Na to će Sophie sasvim pošteno. Ne savjetujem nikome da očajave jer ne mogu podneti tako malodušno držanje. Šta mi savjetujete? Izgleda da sam u vašim rukama. Povucite svoju prosidbu. Ne, mislim da budem još priželjniji. Dođite u Berkeley Square danas posle podne, reče Sophie krajnje strpljivo, i tražite nekoliko minuta nasamo sa Cecilijom. Kad je vidite, neću je videti. Neće hteti, gorko reče. Videće će vas, zato što ću joj reći da vam bar toliko dugo je. Molim vas, ne prekidajte me. Kad je vidite, uverite je da ne želite da je žalostite i da nećete to nikad spomenuti. Budite pretereno plemeniti i ona će osjetiti da saosećate sa njom i ako uspete preneti kako vam je srce slomljeno, makar koliko se trudili da to sakrijete, tim bolje. Mislim da vas je major Quinton uveliko pocenio. Vrlo verovatno. Gospoda nikad ne mogu da vide kad je mala dvoličnost potrebna. Vi biste bez sumnje, kad bih prepustila sve vama, zamerali Cecily i sve bi se završilo svađom. Bilo bi nemoguće ponovo doći, ali ako ona zna da nećete izvoditi nikakve tragedije, bit će zadovoljna što vas vidi u Berkeley Square-u onoliko često koliko hoćete. Kako mogu da dolazim u posetu kad je verena za drugog čoveka? Ako mislite da ću igrati nesrećnog udvarača da bi izazvao sažaljenje u Cecilinom srcu, mnogo se varate. Ili da sam psetance, mnogo bolje posećivat ćete Berkeley Square da mene vidite. Ne možete tako iznenada da prenesete svoje osjećanja na mene, naravno, ali to će biti odličan početak ako biste danas rekli Cecily koliko sam smešna i zabavna. Znate li da ste najneobičnija žena na koju me je moja sudbina navela? Primetit ćete da ne kažem dobra ili zla sudbina jer ne znam šta će biti. Sophie se nasmija. Ali uradit ćete kako sam vam rekla. Da, najbolje što mogu, ali bih voleo da znam kakav se taman plan vrti u vašoj glavi. Pogledala ga je svojim izraženim očima. Rekla sam vam. Imam utisak da tu ima više nego što ste mi rekli. Pogleda ga vragolasto i mahnu glavom. Stigli su do Stanhope kapije, ona se zaustavi i pruži ruku. Moram da idem. Nemojte se plašiti. Nikome nikada nisam naudila. Zbogom. Pazite, u 4 časa. Kad je stigla u Berkeley Square, zatekla je kuću u priličnom neraspoloženju. Lord Ombersley se razgnevio na glupost, nezahvalnost i sebičnost ćerke. Hubert i Theodor su izabrali baš taj nezgodan trenutak i dozvolili da Jacko pobegne iz učionice. Sophie je naišla na razne uzbuđene ukućene koji su joj svoje jade poverili. Cecilia je potresao razgovor sa svojim ocem i htjela je da je odvede u svoju sobu. Gospođica Aderberry je želela da objasni kako je neprestano opominjala Huberta da ne ljuti majmuna, a za Teodora je to bila samo Hubertova greška. Hubert je tražio da mu pomogne i uhvati majmuna pre nego što Charles čuje. Kad je Dasset primetio sa kakvim oduševljenjem dva lakeja jure majmuna, ledeno je izjavio kako nije navikao da divlje životinje lutaju po rezidenciji jednog džentlmena i da to ne može tolerisati. Sophie osjetila pretnju da je spreman da obavesti njegovo gospodstvo. Pokušala je da umiri prvo Dasseta dok su joj druge osobe govorile kako je Lord Ombersley strašno ljut. On obeća Cecily da će ubrzo do nje, uspe da omilostivi Dasseta i odbi usluge lakeja. Cecilia je morala posle razgovora sa Lordom Ombersleyem da izdrži nekoliko trenutaka sa starijim bratom i na kraju pola časa sa Lady Ombersley. Nije se obazirala na majmuna, već je smatrala da je Jacko važniji od nje. Selina je uživala u dramatičnoj situaciji i šaputala: "Tišina, Charles je u biblioteci."
a Cecilii nije bilo stalo gde je, već je odjurila u svoju sobu. Kakva buka, uzviknu Sofija. Njen glas prepozna Tina, koja se pripila uz gospodina Rivenhola u biblioteci i zatraži da se pridruži svojoj gospodarici. Naravno, na njeno navaljivanje Charles se pojavi na sceni, jer je morao da joj otvori vrata. Kad je video kako se veliki deo porodice sakupi u holu, zapita u čemu je stvar. Amabel u prizemlju vrisnu, Džako iznenada skoči u hol, zacvile kad vide Tinu i uspentra se u zavesu gde ga niko nije mogao dohvatiti. Tad se Amabel pojavi, a iza nje je domaćica koja poče da se žali gospodinu Rivenholu kako je nesrećni majmun pocepao dve najbolje kuhinske krpe i rasuo suvo grožđe po kuhinskom podu. Ako tog prokletog majmuna ne možete da savladate, otarasit ćemo ga se, zaorla gospodin Rivenhol i ne izvini se zbog nepristojne reči. Teodor, Gertruda i Amabel napadoše Huberta, što je namjerno začekivao Džakoa. Hubert, svestan pocepanog džepa na kaputu, povuče se, a gospodin Rivenhol, preteći pogleda mladu braću i sestre, priđe prozoru, podiže ruku i mirno reče: Dođi! Džakov odgovor, mada glasan, bio je nerazumljiv, a stav prkosan. Kad gospodin Rivenhol ponovi, on poče polako da silazi. Tina, u saglasnosti sa domaćicom i dasetom da nema mesta majmunu u rezidenciji jednog džentlmena, zalaja, ali je Sofi zadrža i Džako se vrati. Gospodin Rivenhol žučno naredi da svi budu mirni. Džako, zadovoljan da je Tina pod jakom stražom, nevoljno siđe i obavi svoje mršave ruke oko Charlesovog vrata. On ga predade Gertrudi, opomenuvši je da ne dozvoli da ponovo pobegne. Grupa se povuče, a Sofija se toplo osmehnu gospodinu Rivenholu i reče: Hvala ti. Imaš neku magičnu moć, jer sve životinje imaju poverenja u tebe. Kad se najviše na tebe ozlojedim, moram se toga setiti. Jedina magična moć, rođako, jeste ne uznemiriti uplašenu životinju. Uf, čuje se Hubert i pojavi se iza stepeništa. Sofi, vidi šta je ta životinja uradila mom novom kaputu. Daj mi, zakrpiću ga. I za ime Boga, ti bedni stvore, nemoj izvoditi još neke nestašluke danas. On se nasmeja, skide kaput i pruži ga. Šta se desilo prošle noći? Nikad nisam video oca tako ljutitog. Hoće li se Cecilia udati za Fonhopa? Pita je. Za 20 minuta ću ti srediti kaput. Dođi u moju sobu, imaćeš ga. Ustrča u stepenici i ne presvuče se, već sede pored prozora da zakrpi Džakovo bes. Bila je vešta švalja i vrlo finim sitnim bodovima je to radila. Kad je Cecilia ušla u sobu, smatrala je da je Hubert mogao naći nekog drugog, a ne nju. Mogu da slušam dok ovo radim. Kakva si guska sili bila prošle noći? Cecilia prkosno odgovori: Verila sam se za Augustasa i ako ne mogu da se udam za njega, neću ni za koga. U redu, ali izjaviti to usred bala. Sofi, mislila sam da se osjećaš sa mnom. Sofi zaključi da što manje ljudi se osjeća s njom, tim bolje. Zato pognute glave nad svojom radom lako reče: Pa, saosećam, ali ipak mislim da si izabrala smešan trenutak da to objaviš. Cecilia ponovi kakav je izazov Charles priredio. Sofi se složi, ali nekako ravnodušno, kao da je više zanimao Hubertov kaput, a ne Cecilina nevolja. Ona ga istrese, zagladi krpež i kad je Hubert došao, preseče Cecilia, skoči i predade mu kaput. U 16:00 Lord Chalberry predade svoju posednicu sa željom da vidi Cecilia. Cecilia je bila primorana da pristane i u njemu je našla jedinu osobu koja je s njom saosećala. Kad je ugledao tako bledu i ucveljenu, oterao je sve misli lukavstva. Prišao ju je, uzeo njenu malu ruku i duboko zabrinutim glasom rekao: Nemojte biti toliko nesrećni, zaista nisam došao da vas povredim. Njene oči se napuniše suzama, ruka lako pritisnu njegovu pre nego što izvuče. Uspela je da kaže, grcajući o njegovoj dobroti i svojoj žalosti. On je zamoli da sedne i sede pored nje. Moja osjećanja se nisu promenila. Verujem da nikad i neće.
Rekli su, shvatio sam da ih niste mogli da uzvratite. Ja vas poštujem što ste imali hrabrosti da to kažete. Misao da vas nateraju da me primite kada je vaše srce dato drugom je odvratna. Oprostite, mislim da ste mnogo zbog toga pretrpeli, ali ja nikada nisam imao nameru, ni sanjao. Ali dosta sam rekao. Dozvolite da vas uverim da ću učiniti sve u svojoj moći da se prekine s tim navaljivanjem. O, toliko ste puni obzira i dobrote. Žao mi je što sam vam dala nade koju nisam bila u stanju da ispunim. Zahvalna sam na vašem saosećanju za mene u ovoj nevolji, na vašem uzvišenom, glas izdade. Mogla je samo da se okrene i zamoli ga da je razume. On uze njenu ruku i poljubi je. Ne recite ništa više. Uvek sam mislio da ste van mog domašaja. Mada mi odričete onu blisku vezu koju strašno želim, možemo li ostati prijatelji? Ako mogu ikako da vam budem na usluzi, samo mi recite. Bio bih zaista srećan. O, ne recite to, suviše ste dobri. Vrata se otvoriše i gospodin Rivenhall uđe u sobu. Kada ugleda Charlberrya, izgledao je kao da će se povući. Charlberry se diže. Milo mi je što si kod kuće, Charles, jer s tobom mogu ovo da sredim bolje nego bilo s kim. Tvoja sestra i ja smo se složili da ne odgovaramo. Tu nema ništa da se kaže, sem da mi je žao. Zaključujem da želiš da obavestim oca da neće biti veridbe. Lord Charlberry je vrlo dobar, velikodušan, šapnu Cecilia. To verujem. Glupost, reče Juze za ruku. Odlazim, ali se nadam da mogu posećivati vašu kuću kao prijatelj. Uvek ću ceniti vaše prijateljstvo. Možda neću igrati na vaše venčanju, ali vam od srca, sveg srca želim sreću. Pritisnu je ruku i izađe iz sobe u pratnju gospodina Rivenhola. Strašna stvar, Everarde. Ona je van sebe, ali što se tiče venčanja za tog šteneta, ne tako mi Boga. Vaša rođaka kaže da je moja greška što sam namjerno uhvatio za uške. Sofi, ne verujem da imamo jedan dan mira u kući od kako je došla. Verovatno, reče njegovo gospodstvo zamišljeno. Ona je najneobičnije stvorenje koje sam sreo, ali priznajem, sviđa mi se, zar ne i tebi? Ne, ne. Kad je ispratio Charlberrya, Hubert je silazio. Kuda se tako žuriš? O, nigde, samo izlazim. Kad se vraćaš na Oxford? Sljedeće nedelje, zašto? Da li bi išao sutra sa mnom u Thorpe Grange? Moram da idem i ostaću jednu noć. Ne, ne mogu, idem kod Harpenenda. Ostaću nekoliko dana, znaš. Ne znam, New Market? Huber se zacrvene. Dobre ga, zašto ne bi išao u New Market ako hoću? Nema razloga zašto ne bi, ali bih želeo da malo pametnije biraš društvo. Je li ti toliko stalo? Mogli bismo iz torta da odjašemo ako ti se sviđa. Vrlo lepo tebe, Charles, ali obećao sam Harpendentu i ne mogu da otkažem. Reći ću ti još nešto i zapamti. Ne mogu i neću da mi natovariš dugove od trka, zato ne prelazi svoje mogućnosti. Ne sačeka odgovor, već ode u salon gde zateče sestru kako tiho plače u maramicu. On joj dobaci svoju u krilo. Ako nastaviš, uzmi moju. Jesi li zadovoljna? Trebalo bi da budeš. Ne može svaka devojka da se hvali kako odbila čoveka kao Charlberrya. Ne hvalim se, ali me ne interesuje bogatstvo i položaj. Da nisam poklonila, ipak mogla bi da te zanima vrednost karaktera. Da pretražiš Englesku ne bi našla boljeg čoveka, Cecilia. Nemoj sebi laskati da si ga našla u svom pesniku. Želeo bih da ne zažališ. Svesna sam prijatnih izuzetnih vrlina Lorda Charlberrya. Zaista verujem da je najfiniji džentlmen koga poznajem i ako plačem, to je zbog tuge što sam ga povredila. Izlišno je o tome raspravljati. Posle one objave sinoć male verovatnoće da Charlberry želi da se tobom oženi. Šta misliš da radiš? Mogu ti reći da otac neće pristati da se udaš za von Hopa. Zato što mu ti nećeš dozvoliti. Zar nisi zadovoljan, Charlese?
Što se ženiš bez ljubavi i da li želiš da i ja to uradim? Nije teško vidjeti uticaj naše rođake. Pre njenog dolaska u London ti mi ne bi tako govorila. Moje poštovanje prema Evgeniji. Da je voliš, Charles, se ne bi govorio o poštovanju. U tom nezgodnom trenutku Dasset uvede gospođicu Rexton. Cecilia sakri bratovljevu maramicu i obrazio se za crveneša. Gospodin Rivenhall se okrenu od prozora. Evgenija, nismo očekivali takvo zadovoljstvo. Kako ste? Pruži mu ruku i okrenu se Cecilia. Reci mi, da li je to istina? Nikad nisam bila tako zapanjena kad mi je Alfred ispričao šta se dogodilo. Skoro nesvesno se brat i sestra približiše. Alfred, ponovi gospodin Rivenhall. Rekao mi je kad je vozio kući da je slučajno čuo šta je Cecilia tebi rekla, Charlese. I Charlberry, ne mogu da verujem da je to moguće. Iz lojalnosti i ljubave prema sestri, gospodin Rivenhall stade na sestrinu stranu i uzdržano reče. Ako mislite da su Cecilia i Lord Charlberry našli da ne odgovaraju, u pravu ste. Ne znam šta se to tiče Alfreda i zašto trči vama sa onim što je čuo. Dragi moj Charlese, on zna da ono što je vama važno, važno je i meni. Vrlo sam zahvalan, ali nemam želju da o tome razgovaram. Izvinite, moram otići do mame. I Cecilia pobeže. Gospođica Rexton značajno pogleda gospodina Rivenhola. Ne čudi me što ste ozlojeđeni. Stvar je vrlo loše vođena i mislim da ne treba daleko tražiti uticaj koji je naterao dragu Cecilia da se ponaša van sebe. Ne znam šta mislite. Njegov ton je bio preteći i bilo bi mudro promeniti temu, ali ona je bila toliko obuzeta mržnjom prema Sofiji da nije mogla da se zaustavi. Morali ste primetiti, dragi Charlese, da je našom dragom sestrom zavladala rođaka. To može dovesti do propasti. Gospođica Stanton Lacey ima bez sumnje odlične kvalitete, ali sam uvek mislila da ste u pravu kad ste govorili kako ima malo prefinjenosti. Gospodin Rivenhall, koji je zaista smatrao da je Sophie kriva za ponašanje sestre, reče bez ikakvog oklevanja. Grešite, nikada nisam napravio takvu primedbu. Zar niste? Nešto slične prirode ste rekli, ali to nije važno. Velika je šteta što je Lady Ombersley bila primorana da je primi baš sada. Svaki put kad dođem osjećam promene. Čak i deca. Svakako kuća je mnogo življa. Veštački se nasmeja. Zaista je manje tiha. Znate, Charlese, uvek sam se divila tonu ove kuće. Znam da je to vaše delo. Osjećam žalost kad vidim da je ta mirnoća, izvesno dostojanstvo, rekla bih, rasterano divljim duhovima. Jadna mala Mabel čini mi se da je van kontrole. Naravno, gospođica Stanton Lacey je nesvesno hrabri. Morate se setiti da sama ona nije imala redovno vaspitanje. Moja rođaka je neobično dobra prema deci i velika je ljubimica moje majke. Moram dodati, zadovoljstvo mi je što vidim koliko se moja majka oporavila od kako je Sofija došla. Da li imate neke obaveze u ovom delu grada? Da li da vas otpratim? Treba za 20 minuta da budem u Bond Streetu. Posle ovoliko omalovažavanja bilo je nemoguće gospođici Rexton da kaže još nešto. Pocrvenila je, stegla usne, ugušila žučnu opasku i prilično prijatno se zahvalila. Treba da odem u biblioteku za mamu. Došla sam kočijom i bit ću srećna da vas povezem. Pošto je to bio Jacksonov bokserski klub, nije se moglo očekivati da će biti zadovoljna, jer nije marila ni za kakve sportove, pogotovo boksovanje. Samo se bešenjački podsmehnula da više voli užasno društvo od njenog. Cecilia nije pobegla Lady Ombersley, već rođaki, koju je zatekla kako sedi i razgleda parče papira. Jane Storage je sklonila haljinu i kad je Cecilia ušla, osetila je da nije poželjna, pokupila Sofijine jahaće čizme i izašla. Šta ovo može biti, Ceci? Jane kaže da je našla kod prozora i mislila je da je moje. Kakvo čudno ime, Goldhanger. Bera Leia Fleet Lane. Nepoznat mi je rukopis i kako...
O, baš sam glupa. Mora da ispalo iz Hubertovog džepa. Sofi, imala sam najstrašniji susret sa Čalberijem. Kako za Boga? Sva sam skrhana. Niko ne bi mogao da se ponaša toliko prefinjeno. O, bolje da me nisi ubedila da ga vidim. Ništa nije bilo bolnije. Ne misli na to. Bolje da mislimo kako da nađemo Ogastasu neko lepo mesto. Kako možeš biti tako bez srca? Bio je toliko dobar. Vidjela sam koliko sam ga ražalostila. Brzo će se oporaviti. Kladim se, zaljubit će se pre kraja meseca u drugu. Cecilie, ovo predskazanje kao da ne uteši. Svakako bih želela, jer upropastiti život nije laka stvar. Da li misliš da će padati kiša? Da li da stavim nov slamnati šešir? Imam nameru da flertujem sa Čalberijem. Dopada mi se. Volela bih da uspeš, reče Cecilia nekako ukočeno. Ipak mislim da on nije čovjek koji flertuje. Njegov duh je suviše fin da tako provodi vreme. Sophie se nasmeja. Vidjet ćemo. Reci šta da stavim. Slamni je divan, ali ako padne kiša, ne tiče me se šta ćeš staviti. Ostatak dana je prošao bez događaja. Sophie u svom fetonu odvezla Cecilie u Hyde Park i ostavila je da uživa u šetnji sa gospodinom Fonhopom, prethodno dogovoreno, i umjesto nje povezla ser Vincenta Talgarta, koju ju je napustio kad je video markizu od Vila Canasa, koja je zaustavila svoju kočiju. Markiza je privlačila veliku pažnju brojem i veličinom perja na šeširu. Osmehnula se lenjo i rekla Sofiji da su radnje u Londonu daleko ispred onih u Parizu. Ništa je nije privuklo u Bond Streetu. Ser Vincent je znao za jednu modiskinju u ulici Bruton, koja na prvi pogled prepoznaje dobru mešteriju i ponudio se da je otprati. Sophie se malo namrštila, ali pre nego što je mogla da sabere misli, pojavio se Lord Bromford i učtivost je natera da ga malo provoza. Seo je pored nje i pošto je ispričao koliko uživa u balu, zaprosio je ruku. Bez oklevanja Sophie ga odbi. Lord Bromford se samo za trenutak zbuni, mislio je da je suviše rano i da se nada srećnom ishodu. Kada se vaš otac vrati ovim obalama, zvanično ću tražiti od njega dozvolu. U pravu ste što insistirate na ispravnosti. Izvinite što sam prekršio zakon pristojnosti. Samo jaka strast, a moram vam reći da i pored najjačeg ubeđenja, moja majka koju najviše poštujem, nije uspela da promeni moju odluku. Samo jaka strast, kao što sam rekao, mogla me naterati da zaboravim. Mislim da treba da zauzmete mesto u gornjem domu. Jeste li to učinili? Čudno. I njegovo gospodstvo se malo isprsi. Da me baš to pitate, jer nameravam. Uvešće me vrlo istaknut pokrovitelj. Istaknut više svojim poreklom nego pravničkim dostignućem i ubeđen sam. Ne sumnjam da ste predodređeni da postanete veliki čovjek. Bez obzira koliko su vam dugačke rečenice, vi se nikad ne izgubite u njima. Kako je čarobno lišće na ovim bukvama, zar ne? Svakako elegantno drvo. Ipak ne može da dostigne veličanstvenost mahagonija koje raste u zapadnoj Indiji ili u upotrebu jedne vrste jasena. Pitam se, gospođice Stanton Lacey, koliko ljudi su svesni da je ruda njihovih kola od jasena. U južnim provincijama Španije raste hrast u izobilju. Drugo zanimljivo drvo na Jamajci je balata. Imam i ružino drvo, a bonus lingum vitae. Severni deo Španije, prkosno će Sophie, čuven je po najraznolikim žbunovima, uključujući one koje mi nazivamo Žarales i Laundanum žbun i... Oh, evo Lorde Francisa, moram vas ostaviti Lorde Bromforde. Nije mu se silazilo, ali pošto je Lord Francis mahao Sophie i pokazivao želju da s njom razgovara, nije mogao da odbije. Kada se feton zaustavi, on nespretno siđe i Lord Francis lako uskoči i reče: Bio i za rendan bal prošle noći. Kako ljubko stvorenje vaša rođaka. Sophie krenu. Francise, da li hrast raste u južnim provincijama u Španiji? Bože, Sophie, kako bih ja to mogao znati? Bili ste u Kadizu, sećate se? Koga zanima hrast?
Nadam se, reče Sofi toplo, kad prestanete toliko da flertujete, zadobit ćete divnu ženu jer zaslužujete. Znate li nešto o drvetu Balata? Nikad čuo. Šta je to? Neka nova igra? Ne, drvo raste na Jamajci. Nadam se da će ona biti dobroćudna koliko i lepa. Imajte poverenja u mene, ali Sofi, ne liči na vas da se dosađujete s drvećem. Šta vam je? Lord Bromford, uzdahnu Sofi. Šta, je li to onaj dosadan čovjek koji je bio pored vas? Ispričao je Sally Jersey prošle noći koliko je vredonosna Gvineo Gras za konje i stoku. Čuo sam ga. Nikad nisam video jadnu ćutalicu da se tako ćutala. Žao mi je što ga nije presekla sa visine kao što ona ume. Moram vas ostaviti kad stignemo do jahaće kluba jer me Cecilia čeka. Cecilia i njen dragi čekali su na određenom mestu. Lord Francis iskoči iz fetona, pomože Cecilia da se popne, a ne gospodin Fonhop koji je zanesen posmatrao zelenkade i mrmljao: zelenkade dolaze pre nego što se laste usude. Cecilia kao da nije uživala sa svojim dragim. Njegovi planovi za budućnost su bili nejasni. Imao je jedan ep u glavi koji bi mu mogao doneti slavu preko noći. Dok to priprema, ne bi imao ništa protiv da bude bibliotekar. Pojašnjenje: Lady Jersey je poznata pričalica. Ali kako Cecilia nije mogla da zamisli oca i brata zadovoljne što je daju bibliotekaru, ovaj lepi ustupak gospodina Fonhopa još je više one raspoloži. Otišla je toliko daleko da mu je predložila da se bavi politikom, a on ju odgovorio kako je sve prljavo, što nije nagoveštavalo ništa dobro i da od smrti gospodina Foxa 10 godina ranije nije postojao razuman čovjek kome bi se on mogao pridružiti. Ova primjedba samo je porekla malu verovatnoću da bi se njegova politika dopala porodici više od poetskog stremljenja. Sofi shvati srž iz kratkih primjedaba i stade vedro da je hrabri. Pa dobro, moramo naći nekog velikog čovjeka koji će hteti da bude njegov zaštitnik. Cecilia vide da je Sofi slabo razume. Sofi vrati Hubertu parče papira pre nego što je sišao na večeru. Nije mnogo mislila o tome, ali način kako je primio izgledao joj je neobičan, što je nagna da malo razmisli. Gotovo ga istrgao iz ruke. Gde si ga našla? I kada je najmirnije objasnila kako je moralo ispasti iz njegovog džepa, rekao je: da, moje je. Nisam znao da sam ga tamo ostavio. Ne mogu ti reći šta znači, ali te molim da nikome ne spominješ. Uveravala ga je da nema takvu nameru. Bio je toliko uznemiren da su joj neke neizbežne misli iskrsle. Tek kad se vratio iz posete gospodinu Harpendenu, bilo joj jasno da je pretrpeo težak udarac. Pitala ga je šta nije u redu. Gospodin Rivenhall je dan ranije otišao u Thorpe Grange, imanje u Leicestershireu koje je nasledio od očevog strica i još se nije vratio, ali Hubert joj je objasnio da čak i da je stariji brat bio u Londonu, ne bi mu se obratio ni u najvećoj nevolji. On je sekao kao na panju i otvoreno mi saopštio da neće. Dobro, nema veze. Uveravala ga je da Charles može da kaže više nego što misli i molila ga da ju se poveri. Pogađam da si izgubio veliku sumu u Newmarketu. Kad bi to bilo sve, neoprezno uzviknu. Pa ako nije sve, molim te, reci mi celu istinu. Uveravam te da mi možeš verovati jer me je ser Horace vaspitao da najgore mislimo ljudima koji izbrbljaju tuđe tajne. Znam da si u nevolji i mislim ako nećeš meni da se obratiš, trebalo bi starijem bratu jer kladim se bit će ti gore. Gore ako nemaš nekoga da te posavetuje. On preblade. Sofi, valjda ne bi. Naravno da ne bih. Mrziš da mi sve otkriješ i primorana sam da te pitam. Ima li to veze sa nekom ženskom? Onom, kako bi ser Horas rekao, lakom? Sofi, na časnu reč, ne, ni slično. Onda novac.
Nije odgovorio i ona potapša sofu i pozva ga da sedne. Molim te, dođi i sedi. Verujem da ni upola nije tako strašno kao što se bojiš. Nije odgovorio, ali posle njenog ubeđivanja sede i pesnicama steže pognutu glavu. Snaći ću se. Ako dođe do najgoreg, mogu da se prijavim u vojsku. Tačno, složi se. Ali ja znam dosta o vojsci i ne verujem da bi ti taj život prijao. Sem toga, to bi jako žalostilo moju tetku. Nije bilo lako mladom gospodinu Hubertovo koba da se poveri ženskoj koja je maltene stara kao i on. Ali posle dužeg navaljivanja Sofi uspe da iščupa priču. To nije bila povezana priča i morala je da ga tera dok nije shvatila da je pao u kandže zelenaša. Bilo je nekih smetnji oko dugova u Oksfordu prošle godine, nije smeo da otkrije celu sumu starijem bratu, nadao se po običaju mladih da će sam uspeti i isplatiti. Poznavao je prijatelje koji su opet poznavali sve kockarnice u Londonu i sa malo sreće na ruletu srediće sve. Ali kad je za vreme božićnog raspusta pokušao da povrati novac, pratio ga je najveći maler. I sada se stresao kad se setio tih užasnih večeri, zbog čega je njegova mudra rođaka zaključila da ga kocka ne privlači. Dužan velikim dugovima časti, sa bratom u nevolji, šta je drugo mogao da učini, doda skoči u vodu ili ode zelenašu. I tad ne bi otišao da nije bio siguran da će za 6 meseci povratiti novac. Misliš kad sljedećeg meseca postaneš punoletan? Ne, ne, priznade crveneći. Mada uobražavam da stari Goldhanger tako misli kad je pristao da mi pozajmi novac. Nisam mu rekao. Sve što sam mu rekao bilo je da ću dobiti veliku sumu i bio sam siguran. Sofi, nisam mislio da može omanuti. Bob Gilmorton, moj dobar prijatelj, zna dobro vlasnika i kleo se da konju ne može izgubiti trku. Sofi, koja je idilično pamtila, prepozna Goldhangerovo ime sa one cedulje i nastavi da ga pita da li je perfidni konj izgubio trku. Da, zajeca Hubert. Ser Horace mudro kaže da kad god se kladiš, u sve što imaš uvek izgubiš. Također kaže, ako se kockaš praznih džepova, uvek izgubiš. Samo onda kada imaš dosta, možeš očekivati da dobiješ, jer Ser Horace je uvek u pravu. Nije hteo o tome da raspravlja, već je nekoliko minuta klevetao konja, vlasnika, trenera i džokeja. Pustila ga je da priča i kad je stao, skrenuo mu pažnju na vrlo važnu činjenicu. Huberte, ti nisi punoletan. Nezakonito je pozemljivati novac maloletnicima, jer kad je mladi, gospodin, nije važno ime, kad je mladić upao u sličnu nevolju i došao Ser Horace po savet, Ser Horace mu je rekao da su velike kazne za takve stvari. Znam to, većina njih to neće uraditi, ali moj prijatelj mi je poslao Goldhangeru i rekao mi šta treba da kažem i koji interes ću morati da platim. Tada to nije bilo važno jer sam mislio, je li vrlo veliki? Da, jer mada sam slagao koliko sam star, on je znao da nemam 21 godinu i imao me je u šaci. Verovao sam da ću moći sve da platim posle trke. Koliko si pozajmio? 500, promuca. Gospode, jesi li sve to izgubio na kartama? Ne, ostavio sam 100 da se kladim na onu ragu. Uzalud sam pozajmio više da otplatim dugove, ali kako ću vratiti Good Goldhangeru? Sofi se nasmeje to o financijskoj transakciji, ali se ubrzo izvini Hubertu da se ne uvredi. Jasno mi je da je taj Goldhanger propalica. Da, on je stari đavo i budala sam što sam njemu otišao. Nisam znao onoliko koliko sada. Ipak, čim ga vidim, sve je suviše kasno za kajanje. Da, suviše kasno, ali nema potrebe da očajavaš. Ne moraš da se plašiš, jer on zna da neće dobiti novac i neće se usuditi da te tuži sudu. Oh, Sofi, moram mu vratiti novac, ima još nešto gore. Tražio je da mu dam zalog i ja sam to uradio.
Osjećao se toliko krivim da su neke strašne mogućnosti proletele kroz Sofijinu glavu. Huberte, nisi valjda dao u zalog porodični nakit? O ne, nisam tako rđav. To je moje i ne bi ga nazvao porodičnim nakitom, mada ako bi ga izgubio, podigla bi se takva graja i napali bi me kao da sam džeparoš. Deda ga je dao meni. Glupa stvar jer muškarci ga danas ne nose, ali on jeste. I mama kaže da kad god ga vidi, uvek se njega seti. Zamisli šta će se desiti kad bude čula da sam ga založio. To je prsten, veliki četvrtasti smarag sa dijamantima unaokolo. Zamisli nositi to danas. Izgledao bih kao Romeo Kovtus ili neki bogati građanin koji pokušava da zaseni. Mama ga je uvek čuvala i ja nisam znao da je meni ostavljen dok nisam otišao na maskembal prošle godine. Dala mi ga je da ga stavim i rekla da je moj. I kad je Goldhanger tražio zalog, pomislio sam na njega i kako sam znao gde ga mama drži, uzeo sam ga. Nemoj mi reći da sam ga ukrao jer to nije to. Bio je kod nje zato što ga nisam nosio. Ne, ne, naravno. Ne, ne, kažem da je trebalo da ga uzmem, ali bio je moj. Prirodno, nije trebalo. Bojim se, bit ću ozlojeđena. Moramo ga odmah vratiti. O, kad bih mogao. Ali sada nema izgleda. Ne znam šta da radim. Kad je konj propao, bio sam spreman da se ubijem. Neću to da uradim jer ne bi popravilo stvari sem što bi izbio prokleti skandal. Dobro je što si mi rekao. Tačno znam šta treba da učiniš. Poveri sve bratu. On će te verovatno strašno izgrditi, ali možeš biti siguran da će te izvući iz ovog škripca. Ne znaš ga, oh, on grdi, sigurno bi me izvadio iz Oxforda i gurnu u armiju ili tako nešto. Sve ću pokušati pre nego što mu se obratim. Vrlo dobro, pozajmit ću ti 500 funti. Hubert se zacrvene. Sofi, ti si sjajna, ne izvanredna si. Duboko sam ti zahvalan, ali ne mogu da pozajmim novac od tebe. Ne, ne, ne govori više, ne dolazi u obzir. Sem toga ne razumeš. Stavi krvopija me je naterao da potpiše menicu na 15% interesa mesečno. O Bože, nisi pristao na to. A šta sam mogao? Morao sam da platim te kartaške dugove, a znao sam da ne vredi ići i Howardu i Gipsu ili nekom sličnom jer bi mi pokazali vrata. Huberte, on ne može da izvuče ni peni interesa od tebe. Po zakonu ne bi izvukao ni glavnicu. Dozvoli da ti pozajmim 500. Odnesi mu i insistiraj da ti vrati menicu i prsten. Reci mu ako neće da primi glavnicu, može da radi šta hoće. I da me prijavi u Oxford. Kažem ti, Sofi, on je krajnji podlac. Uradit će sve da me uništi. On nije regularni zelenaš. Uveren sam da prima ukradenu robu. Što je najgore, neće mi vratiti prsten, čak i kad bih mu zapretio, on bi ga prodao. Sofi nije mogla da ga pokrene. Bilo je očigledno da se jako boja Goldhangera i kako je to bilo neshvatljivo, pretpostavljala je da još neka pretnja visi nad njim koju nije otkrio. Nije nastojala. Znala je da je ne bi impresioniralo, umjesto toga pitala ga je kako misli da se izvuče ako se ne obrati bratu i ne primi od nje zajam. Odgovor nije bio odrešen, bio je mlad i imao je neku ukorenjenu veru da će se neko čudo desiti. Nekoliko puta je ponovio da ima još mjesec dana pre nego što preduzme očajnički korak, ipak je osjećao da će se nešto desiti i neće biti potrebno. Pokušao je da to primi olako i zamolio Sofi da ne lupa glavu. Ona vidi da je uzalud nastaviti. Kad je otišao, poče da razmišlja. Prva stvar koju je odbacila bila je da se obrati advokatu Sir Horasa. Dobro je poznavala gospodina Meridena, koju ni u kom slučaju ne bi platio 500 funti zelenašu. Jedini savjet koji bi vjerovatno dao bilo bi da otkrije Hubertovu ludost, što je bilo nezamislivo. Pomišljala i na prijatelje, ali ih je sve odbacila. Kako nije bila osoba koja napušta stvari kad se reši, niti da ostavi mladog rođaka da se sam bori, odluči da se suoči sa propalicom. Razmislila je dobro o ovoj odluci jer, iako nije bila uplašena od Goldhangera, znala je da mlade dame ne posećuju zelenaše i takvo bi se ponašanje smatralo neoprostivim.
Međutim, nije vidjela mogućnost da će iko sem Huberta ikad saznati. Zato je odbacila glupe i bez duha skrupula devojčuraka, jer takvo ponašanje se ne očekuje od ćerke Ser Horasa. Rešila je da uzme stvar u svoje ruke i nije gubila vreme. Karakteristična njena osobina. Tako isto nije htjela da plati Hubertove dugove novcem Ser Horasa. Složio bi se s njom da je jedna stvar potrošiti 500 funti na bal da bi ušlo u londonsko društvo, a druga da bude velikodušna prema nećaku za koga verovatno nije znao da postoji. Zato otključa svoju kutiju s nakitom, pregleda je i izvadi dijamantske minđuše koju je Ser Horas kupio kod Randela i Bridža prošle godine. Neobično lepi kamenovi i malo ju je žignulo što se od njih odvaja, ali ostatak skupocenog nakita nasledila je od svoje majke koje se nije sećala i ne bi ništa od toga žrtvovala. Sljedećeg dana izvini se Lady Ombersley i Cecilije koje su išle u stovarište svile na Strandu i uputila se kod poznatog juvelira Randela i Bridža. Kad je stigla nije bilo nikoga i glavni prodavač požuri kad vide mladu damu, lepu, visoku, najelegantnije obučenu. Bio je to odličan trgovac koji se hvalio da nikad ne zaboravlja lice dobrog kupca. Prepoznao je gospođicu Stanton Lacey, ponudio joj stolicu i zamolio da mu kaže šta želi. Kad je otkrio pravi razlog, bio je kao gromom pogođen, ali je brzo sakrio svoje iznenađenje i mlađem pomoćniku dao znak očima da pozove gospodina Bridža. Gospodin Bridž je došao, duboko se poklonio ćerki čoveka koji je mnogo kupovao skupe male dragulje, najviše za drugu vrstu žena, i zamolio da uđe u njegovu kancelariju. Što god je mislio o prodaji nakita kojeg je ona lično izabrala pre godinu dana, zadržao je za sebe. Učtivo pitajući, doznao je da je Ser Horas u Brazilu i sastavljajući 2 i 2, reši se da otkupi minđuše po lepoj ceni umjesto da objasni klijentu, što mu je bila namjera, da je cena dijamanata pala. Nije imao namjeru da ih proda do povratka Ser Horasa iz Brazila. Oštroumno je zaključio da će ih Ser Horas otkupiti i kao zahvalnost što je to učinio, kupit će skupe sitnice od juvelira koji se tako džentlmenski ponašao prema njegovoj jedinici. Transakcija između gospođice Stanton Lacey je izvršena na najotmeniji način, obe strane jako zadovoljne. Gospodin Bridge je zadržao gospođicu Stanton Lacey u kancelariji dok druga dva klijenta nisu napustila radnju. Mislio je da Ser Horas ne bi želeo da se zna kako je njegova kćer morala da proda nakit. Nije ni trepnuo kad se složio da se Sofiji isplati 500 funti u novčanicama. Nije trepnuo kad ih je brojao i sa istim poštovanjem poklonio se kad je odlazila. S novčanicama u mufu, Sofiji uze fijaker i dade adresu vozaču da je odveze do Beraleje. Vozilo nije bilo jedno od najelegantnijih, ali vozač je izgledao najpogodniji. Bio je to kršan, sredovečan čovjek, rumenog i veselog izgleda i Sofija je osjećala da se može na njega osloniti i uverila se kad je doznao kuda je vozi. Dobro ju je pogledao, protrljao bradu i pomislio da je pogrešila, jer u taj deo grada nijedna dama ne bi išla. Jel to najgori deo grada? Nije mjesto za mladu damu. Dodao je i da ima ćerke. Dobro, najgori deo grada ili ne, tamo hoću da odem. Imam posla s gospodinom Goldhangerom koji je veliki lupež, a vi mi izgledate kao čovjek koji neće otići i tamo me ostaviti. Uđe u fijaker, kočijaš zatvori vrata, pope se i promrmlja. Neka me obese ako ikad budem tako blesav. Bera Leja, istočno od pijace Flit, bila je uska, smrdljiva uličica gdje je svakakva prljavština ležala i trulila na neravnoj kaldrmi. Senka velikog zatvora kao da se nadnela na ceo kraj, čak i ljudi koji su išli ili sedeli na stepenicama ulaza bili su isto tako potišteni kao i njihova okolina. Kočija šupita prolaznika u masnom šalu gdje stanuje gospodin Goldhanger, a ovaj kolebajući se uputi ga do sredine uličice i ne upusti se u razgovor. Stari fijaker, nekad gospodska kočija, nije privlačio pažnju, ali kad se zaustavi i visoka, lepo obučena žena siđe,
Držeći suknju da se ne isprlja, nekoliko besposličara i dva otrcana deteta se približiše. Čuše se razni komentari, ali tako izgovoreni da Sofi nije razumela. Nije joj bilo neprijatno jer se navikla da u nju bulje u mnogim španskim i portugalskim selima. Pošto ih je dobro pogledala, dade znak dečaku i reče: "Da li čovjek po imenu Golhanger živi ovdje?" Dečak zinu, ali kad mu pruži šiling, zadrža dah. Ispruži ruku i izusti: "Prvi sprat." Onda pobeže da mu stariji ne bi oteli. Pogled na toliki novac zbiji gomilo oko Sofi, ali ko čijaš siđe, zbičem u ruci i pozva svakog da samo priđe. Niko ne prihvati poziv. "Hvala vam, ali molim vas, ne započinjite bitku. Želela bih da me sačekate." "Da sam na vašem mestu, gospodice, klonio bih s ove kuće. To bih uradio. Ne znate šta se može desiti." "Dobro, ako se nešto desi, vrlo jako ću vrisnuti. Tada možete da uđete i spasete me. Ne verujem da ću se dugo zadržati." Uđe u kuću koju su joj pokazali. Vrata su bila otvorena, u dnu kratkog hodnika nepokrivene stepenice. Pope se i nađe se na malom odmorištu. Zatekla je dvoje vrata, zato vrlo energično zakuca na oba. Nasta tišina i ona je imala neprijatan osjećaj da je neko posmatra. Pogleda okolo, nikoga. Onda primeti oko kako je gleda kroz malu rupu na vratima. Ču ključ i vrata se polako otvoriše. Pojavi se mršava i tamna spodoba duge masne kose, orlovskog nosa i ulagujućeg osmeha u crnom pohabanom odelu i ničem nije odavao da može da pozajmi 500 funti. Spuštene oči brzo uhvatiše svaki deo Sofijine pojave, od uvijenog perja na visokom šeširu do čizme od jagnjeće kože na nogama. "Dobro jutro, jeste li vi gospodin Golhanger?" "A šta biste želeli od gospodina Golhangera, draga moja damo?" Stajao je malo pognut i trljao ruke. "Imam posla s njim. I ako ste to vi, neću da stojim u ovom prljavom hodniku duže. Ne shvatam što ga ne pometete." Gospodin Golhanger je bio zapanjen, to mu se dugo nije desilo. Navikao je da prima sve vrste posetilaca od potajnih osoba koje su se uvlačile po mraku i donosile raznu robu i stresali na sto pri svetlosti jedne uljane lampe do unezverenih pomodnih mladića koji su tražili pomoć za hitne obaveze, ali nikad nije otvorio vrata mladoj odsečnoj dami koja ga je grdila što ne pomete stepenice. "Voljela bih da prestanete da buljite u mene na tako smešan način. Već ste me vidjeli kroz rupu na vratima i morali ste se uveriti da nisam prerušeni policajac." Gospodin Golhanger se pobuni. Nagovešta je da ne bi rado primio zvanično lice kao da ga je uvredio. Ipak se povuče da propusti Sofiju i ponudio joj stolicu na jednoj strani velikog stola koji se nalazio usred sobe. "Da, ali bih vam bila zahvalna da prvo obrišete prašinu." Gospodin Golhanger uradi to dugačkim pešem od kaputa i ču kako brava škljocnu iza njega, naglo se okrenu kad je posetilac izvadio ključ iz brave. "Nemate ništa protiv da zaključam vrata. Ne želim da nas neko od vaših poznanika prekine. A kako mrzim špioniranje, dozvolit ćete mi da maramicom zapušim ovu rupu." Gospodinu Golhangeru se učinilo da je svet počeo da se okreće. Godinama je bio oprezan, nikad se nije našao u situaciji kojom on ne vlada, a posetioci su obično molili i nisu zaključavali vrata i naređivali da briše prašinu. Nije video ničega u onome što je Sofi zadržala ključ, jer mada je bila krupna žena, nije sumnjao da će ga iščupati ako bude potrebno. Instinkt njegove rase teragao je da ostane pristojan i on se nasmeši, pokloni i reče da je dama dobrodošla u njegov skroman stan. Onda sede s druge strane i zapita šta može da učini za nju. "Došla sam zbog jedne vrlo proste stvari, samo da povratim menicu gospodina Huberta Rivenhola i prsten od smaragda koji vam je dao u zalog." "To je jednostavna stvar, zaista jednostavna. Biću oduševljen da vam izađem u susret. Ne moram ni da pitam da li ste donijeli novac. Uveren sam da takva poslovna žena..." "Sjajno!
Nalazim da niste osoba koja zamišlja da žena nema glavu za posao i to naravno vodi u jadno gubljenje vremena. Odmah ću vam reći da kad ste gospodinu Rivenholu pozajmili novac, pozajmili ste maloletniku. Ne treba da vam objašnjavam šta to znači. Najljubaznije se nasmešila i gospodin Goldhanger ju uzvrati osmeh i tiho reče. Kakva dobro obaveštena dama. Ako tužim gospodin Rivenhola, ne bih dobio novac. Ne verujem da bi gospodin Rivenhol voleo da ga tužim. Naravno da ne bi. Šta više, mada je vrlo rđavo od vas što ste mu pozajmili novac, izgleda nepravedno da ne dobijete novac natrag. Vrlo nepravedno, ali moja damo, tu je pitanje interesa. Ne, neću vam platiti ni peni interesa, što će vam biti lekcija da u buduće budete pažljiviji. Imam kod sebe 500 funti u novčanicama i kad mi vratite menicu i prsten, predaću vam i da. Gospodin Goldhanger se nasmeje, jer mada nije imao mnogo smisla za humor, bilo mu je smešno da se odrekne interesa po zapovesti mlade dame. Više volim da zadržim menicu i prsten. Verujem vam. Treba da shvatite da mogu da mnogo naškodim gospodinu Rivenholu. On je u Oxfordu, zar ne? Ne verujem da bi bili zadovoljni kad bi saznali za ovu transakciju sa mnom. Ili ne bi uopšte bili zadovoljni. Bilo bi malo neugodno i za vas, zar ne? Možda biste ih mogli ubediti da niste imali pojma da je gospodin Rivenhol maloletan. Kakva pametna žena! Ne, ali ima mnogo zdravog razuma koji mi kaže da ako ne date menicu i prsten, najbolji je način da s mesta odem u Bow Street i tamo izložim stvar sudiji. Osmeh nestade s lica gospodina Goldhangera, posmatraju je suženim očinama. Mislim da to ne bi bilo mudro. Ne? Smatram da je to najpametnija stvar. Uverena sam da bi oni voljeli da dobiju o vama vesti. Gospodin Goldhanger isto mislio. Nije verovao da Sophie namerava da to uradi. Njegovi klijenti su se bojali publiciteta. Mislim da Lord Ombersley više voli da mi plati. Verovatno bi. Zato mu nisam ništa rekla o ovome. Glupo je biti ucenjen od nekoga kao što ste vi, sve u nedostatku malo hrabrosti. Zbog ovog gledišta gospodin Goldhanger zamrze svog gosta. Znao je, žene su bile nepredvidive. Nagnu se i pokuša da je objasni vrlo neprijatne posljedice koje će zadesiti gospodina Rivenhola ako bilo koji deo duga ne plati. Takav mračan govor često je ostavlja utisak na slušaoce. Ovoga puta nije uspeo. Sve ovo je glupost i to vi vrlo dobro znate. Sve što će se desiti gospodinu Rivenholu bit će grdnja i jedno vreme u nemilosti kod oca, a da će ga izbaciti iz Oxforda, ni govora. Nikad neće ni saznati ovom jer sam ubeđena da vršite gore stvari od pozajmica pod užasnim interesom mladićima, a kada odem u Bow Street, kladim se da će vas zatvoriti pod sasvim drugim optužbama. Šta više, onog trenutka kad doznaju da pozajmljujete maloletnicima, nećete povratiti ni jedan peni. Zato ne govorimo o tom glupom načinu. Ne plašim se nimalo vas i bilo čega što možete da uradite. Vrlo ste hrabri, tiho će gospodin Goldhanger. Imate mnogo zdravog razuma, kao što ste kazali, ali ja imam zdrav razum, moja damo, i verujem da niste ovamo došli sa odobrenjem vaših roditelja ili s vašom devojkom ili gospodinom Hubertom Rivenholom. Možda ćete me prijaviti u Bow Street, ne znam. Možda vam se neće ni ukazati prilika. Ne volim da budem svirep prema tako lepoj mladoj dami, zato ćemo se dogovoriti. Daćete mi 500 funti i te lepe bisere koje imate u ušima, a ja ću vam predati menicu, tako ćemo oboje biti zadovoljni. Sophie se nasmeja. Čini mi se, bit ćete više nego zadovoljni. Ja ću vam dati 500 funti za menicu i prsten i ništa više. Ali možda imate nežne roditelje koji bi rado dali više, mnogo više da im se vratite živi, neozleđeni, moje damo.
Diže se sa stolice dok je govorio, ali njegov nepoželjan gost, umjesto da se uplaši, izvuče ruku iz mufa. Držala je mali revolver, vrlo pogodan. Molim vas, sedite, gospodine Goldhanger. Gospodin Goldhanger sede. Verovao je da nijedna ženska ne može podneti prasak, ali kako je već dobro upoznao Sofiju, nije smeo da rizikuje. Zamolio je da ne bude glupa. Ne bojte se da ne znam da držim revolver. Potrebno je da vam kažem da sam neko vreme živjela u Španiji gdje ima vrlo neprijatnih ljudi kao što su banditi. Otac me je naučio da gađam. Nisam toliko dobra kao on, ali na ovoj razdaljini mogu da vas pogodim gdje god hoću. Pokušavate da me zaplašite, ali ja se ne bojim od pušaka u ženskim rukama. Uveren sam da je prazan. Ako se pomaknete, otkrićete da je napunjen. Bićete mrtvi, ali očekujem da ćete znati šta se desilo. A šta će se desiti vama, mlada damo? Ništa mi se neće desiti i ne vidim šta vas to interesuje kad budete mrtvi. Ali ako budete, onda ću vam reći šta ću kazati policiji. Gospodin Goldhanger zaboravi na svoju učtivost i reče da ne želi da čuje. Čini mi se da bi bila dobra stvar da u vas pucam u svakom slučaju. Nisam imala namjeru kad sam došla jer ne odobravam ubistvo, ali vi ste vrlo zao čovjek i pitam se da li je bolje da se svet oslobodi od nekog koji čini takva nedela. Spustite glupi revolver. Razgovarat ćemo o poslu. Nema više o čemu da se razgovara i ja se mnogo prijatnije osjećam s revolverom u ruci. Hoćete li mi dati ono što sam tražila ili ću ići u Bow Street i obavestiti ih kako ste pokušali da me kidnapujete? Moja damo, zacvile gospodin Goldhanger. Ja sam samo skroman čovjek. Bićete mnogo bogatiji kad vam vratim 500 funti. On se razvedri jer izgledalo da dama neće dati ni tu sumu. Vrlo dobro, ne želim neprijatnosti. Daću vam menicu. Prste ne mogu da vratim jer je ukraden. U tom slučaju ću svakako ići u Bow Street jer sam uverena da vam neće verovati kao ni ja da je ukraden. Ako ga nemate, mora da ste ga prodali, a to znači moraju da vas gone. Jutro sam pitala vrlo poštovanog juvelira kako stoje založene stvari po zakonu. Gospodinu Goldhangeru se zgadi ovo nežensko znanje zakona i smržnju me pogleda. Nisam ga prodao. Ne, niti je ukraden. Mislim da je u jednoj od fioka u ovom stolu zajedno sa menicom, jer se pitam zašto biste kupili ovakav lep komad nameštaja ako ne biste u njega zaključali stvari od vrednosti. Može se desiti da imate revolver unutra, zato vas opominjem. Ako povučete obarač brže od mene, ostavila sam pismo da bih obavestila tačno gdje sam otišla i s kakvim ciljem. Da imam kćer kao što ste vi, bilo bi me sramota. Glupost. Bili biste ponosni i naučili biste da postane džeparoš. A da imate kćer kao što sam ja, ona bi izribala podove, oprala vašu košulju i izgledali biste mnogo bolje nego sad. Ne mogu više da čekam jer sam umorna od razgovora s vama. Odmah sam vidjela da ste prokleto dosadni. Gospodin Goldhangera su nazivali podlacem, krvopijom, varalicom, đavolom, vampirom i bezbrojnim drugim imenima, ali ga niko nije nazvao prokletom dosadom i nikada njegove žrtve nisu gledale na njega s podsmehom. Vrlo bi rado stavio svoje koščate ruke kod Sofijinog vrata i polako je zadavio. Ali Sofija držala revolver, on polako otključa fioku u stolu, potraži drhtavom rukom ono što je želeo i gurnuje parče papira i prsten. Dajte mi novac. Sofi pročita menicu i zajedno s prstenom stavi ga u muf. Tada izvuče sveže novčanica i spusti ih na sto. Mehanički poče da broji novce i Sofi se diže. A sad okrenite stolicu leđima prema vratima. Gospodin Goldhanger skoro zareža, ali učini kao što mu je rekla i preko ramena reče. Aspido! Sofi se nasmeja, stavi ključ u bravu, okrenu ga i reče. Pa, više volim da budem aspida nego repa obučena u prljavo platno da plaši dečake. Repa, repa, zapanjeno ponovi,
ali njegov neprijatni gost je već otišao. Te večeri, dok se penjao u svoju sobu, Hubert srete rođaku kad je izlazila iz učionice. Huberte, baš sam tebe htela. Sačekaj, imam nešto za tebe. Ode u svoju sobu i za minut se vrati, veselo ga pogleda. Zatvori oči i ispruži ruku. Oh, Sofi, je li to nešto užasno? Nikako nije. Izgleda kao da hoćeš da me prevariš. Ali poslušno zatvori oči i ispruži ruku. Sofi stavi menicu i prsten u nju i reče mu da može da otvori oči. Bio je to takav šok da ispusti prsten. Sofi! Kako si nemaran! Ne zaboravi da spališ to glupo parče papira. Htela sam ja to da uradim jer ličilo bi na tebe da ga ostaviš u džepu. Predomislila sam se da bi sam video kako je povraćen. Saže se, dohvati prsten. Ali Sofi, kako? Ko? Kako je došao u tvoje ruke? Dobila sam ga od gospodina Golhangera. On izgubi dah. Dobila od njega? Nisi valjda otišla do tog starog đavola? To nisi mogla. Jesam. Šta bi me zaustavilo? Bože! Zgrabi je za ruku i oštro reče. Zašto ti je dao? Nisi valjda platila novac koji sam dugovao? O, ne misli na to. Imala sam 500 funti i ti ćeš mi ih jednog dana vratiti. Nema potrebe da se uzrujavaš, ti smešni dečače. Sofi, ne mogu to da podnesem. Sem toga, pozajmio mi je sa interesom od 15% mesečno i znam vrlo dobro da se nikada ne bi rastao od menice ako se sve ne isplati. Sofi, reci mi istinu. To sam ti rekla. Naravno da mu se nije sviđalo, ali je bio primoran da uradi kako sam želela, jer sam mu stavila do znanja da će otići u Bow Street ako odbije. Mislim da si u pravu, Huberte, povezan je sa svakakvim lopovom u Londonu i kad sam mu zapretila, bilo mu je neprijatno jer ne želi da ga sudija zapazi. Golhanger da se uplaši i preda stvari. Golhanger? Pa šta je drugo mogao da uradi? Rekla sam mu da je glupo pretpostaviti da će se tebi nešto strašno desiti ako se cela stvar obelodani. Znao je ako odem u Bow Street, neće povratiti ni peni. Ti sa tim ljigavim podlacem, zar se nisi uplašila? Ne, ni najmanje. Znaš, nemam ni malo osjećajnosti. Ser Hora smatra kako je to užasno i nedelikatno. Priznajem, Golhanger mi je bio smešan. Daleko sam se više bojala El Moroa. Bio je jedan od gerilaca. Strašan lupež. On i njegovi ljudi su upali u kuću jedne noći kad ser Horas nije bio. Ali ostavimo to. Ljudi koji stalno prepričavaju događaje su najdosadniji ljudi. Sofi, mogao je da ti naudi. Da, ali ja sam imala revolver, tako nije ni pomislio na to. Sofi, Sofi, šta ja da radim? Ništa, ništa. Moram da idem, zakasniću na večeru. Ne zaboravi da spališ papir. Ona nestade i preseče njegovu zahvalnost i proteste, a kako je nije video sam u te večeri, nije mogao da ih ponovi. Trebalo je da izađe s društvom, ali prijateljima nije bio zabavan. Misli su se kovitlale i mada mu je bilo uveliko lakše što se oslobodio duga Golhangeru, imao je vremena da razmisli i osjetio je neprijatnu krivicu. Da Sofi, žena i to mlađe od njega, ne samo plati dug, već i posjeti osobu kao što je bio Golhanger, nagna ga da se grči i muči na stolici. Jak alkohol ga nije razvedrio i kada se rano u zoru vratio u Berkeley Square, nije rešio tu novu teškoću kao ni na početku večeri. Jedina jasna misa u glavi mu je bila da na neki neotkriven način vrati rođaki 500 funti. Gospodin Rivenhall se vratio iz Leicestershire i stigao u najnezgodnijem trenutku. Jane Storage, na čije bdenje je Sofi zaboravila, nije našla dijamantske minđuše u kutiji za nakit i podigla je pravu halabuku među slugama da je domaćica, gospođa Lanstock, posjetila Lady Ombersley i izjavila da se kune da ni jedna devojka nije uzela minđuše gospođice Sofije i da se požalio da se Lady Ombersley izgubila pred ovom domaćom nesrećom.
Poslali su po Jane Storage i gospodin Rivenhall je čuo kraj dijaloga između troje posluge, ledeno učtive da su uplašili Lady Ombersley. Pre nego što je tražio objašnjenje, Sophie uđe da saopšti da ide u kupovinu sa Cecilijom i da pita ima li Lady Ombersley neku želju. Lady Ombersley dočeka je sa olakšanjem i zapita što nije spomenula da je izgubila minđuše. Sophie samo malo podcrvene i mirno odgovori. Nisam ih izgubila. Šta je ovo? O, mila moja, tvoja devojka kaže da su minđuše nestale. Ni za što na svetu ne bih željela da se nešto tako desi. Sophie je poljubi. Tetka Lizo, vrlo mi je žao. Moja je greška što sam zaboravila da kažem Janie. Nisu izgubljene. Odnela sam ih kod juvelira da se očiste i poprave. Jedna kopča je malo olabavila. Kako je glupo od tebe, Jane, da uznemiriš njeno gospodstvo pre nego što mene pitaš. Očiste? Kako, gospođice Sophie, zar nisam odnela sav nakit kod Randela i Bridža da se očisti kad ste došli u London? Da, ali one noći na balu, oni dijamanti nisu lepo izgledali. Idi, Jane, dosta si dosađivala njenom gospodstvu. Bila je svesna da je rođak posmatra i brz pogled je uveri da ispituje. Ipak ništa nije rekao. Ona se otarasi devojke, doznade da tetka nema nikakve želje i izađe u nadi da ni gospodin Rivehol ni tetka neće primetiti kako ne nosi dijamante. Sljedećeg dana, baš kad je sela da ruča sa Lady Ombersley, Cecilijom i Hubertom, gospodin Rivehol ušeta u sobu i pružio je mali paket. Tvoje minđuše, rođako, mislim da su sada očišćene onako kako želiš. Prvi put u životu Sophie ostala bez reči. Srećom nije očekivala da će išta više reći, jer se okrenu, odseče komad šunke, zapita majku da li želi da provede neko vreme u Brightonu. Lady Ombersley se obrati Sophie. Brighton nije odgovarao njenom zdravlju. Regent je Brighton uveo u modu i svako ko je neko juri u junu i ako Sophie želi, iznajmiće kuću na neko vreme. Cecilija, koja je imala svojih razloga da ostane u gradu, reče: O, mama, znam da ti Brighton ne prija. Nemojmo ići. Ništa nije gluplje od onih zabava u paviljonu i preterano zagrijanim sobama. I Sophie odbi i razgovor se povede o čarima Ombersleya, torta Grangea i Scarborough-a. A tetka se setila leta koje je provela u Ramsgate-u pre nego što je regent izabrao Brighton kao letovalište. Kad su se digli sa stola, Hubert, koji je uzalud pokušavao da uhvati rođaku nasamo, zapita je: Jesi li zauzeta, Sophie? Da li bi se prošetala po bašti? Hvala, samo trenutak. Charlese, ako ti je zgodno, samo dve, tri reči. Svakako, ako želiš. Lady Ombersley se iznenadi. Selina uzviknu. Tajne, kujete li neku zaveru? Da li će nam se dopasti? Ništa tako uzbudljivo. Jednostavno, Charles je uradio nešto za mene. Ona pođe za njim u biblioteku. Nikad nije odugovlačila i kad se vrata zatvoriše, reče: Molim te, reci mi šta to znači. Kako si doznao da sam prodala svoje minđuše i zašto si ih, pretpostavljam, otkupio za mene? Kupio sam ih jer ima samo dva razloga zbog čega si ih prodala. Zaista? A koji su to, rođoče Charlese? Nije mi bilo dozvoljeno da vidim račune za bal, ali imam iskustva u tim stvarima. Mogu otprilike da pogodim iznos. Ako je to tvoje objašnjenje, nisi ništa htela od mene. Od početka mi je aranžman bio odvratan. Dragi moj Charlese, imam vrlo mnogo izdataka o kojima ti ništa ne znaš. Stvarno si apsurdan. Ne verujem da imaš izdatke koje tvoj otac ne bi pokrio. Pogleda je mršteći se. Bojim se da si taj novac pozajmila Hubertu. Za ime Boga, zašto bih? Nasmeja se. Istaraj to sebi iz glave. Molim te, zašto bih uradila takvu stvar? Nadam se da nisi. Budala je bio u New Marketu s grupom mladića za koje bih voleo da odu do đavola. Je li izgubio veliku sumu novca? Sigurno bi tebi pre rekao nego meni.
On ode do pisaćeg stola i nesvesno popravi neke papire. Možda se plašio. Je li to bilo? Bile su mi potrebne pare iz razloga koji ti neću reći. Moram te podsjetiti, Charlese, da nisi odgovorio na moje pitanje. Kako si pogodio da sam prodala minđuše? To nije bilo nagađanje. Znao sam. Kako je moguće? Nisi se sakrio negde? Ne, nisam. Sratio sam u ulicu Brook kad sam se juče vraćao i posjetio gospođicu Rexton. Oklevao je. Moraš razumeti da je gospođica Rexton smatrala svojom dužnošću da mi kaže kako si u teškoći. Bila je kod Randela i Bridža sa Lady Brinklow kada si sa prodavcem ugovarala prodaju. Izgleda da gospodin Bridge nije dobro zatvorio vrata. Gospođica Rexton je prepoznala tvoj glas i slučajno čula šta ti je rekla gospodinu Bridžu. Ruka joj steže naslon stolice, ali se brzo otpusti. Nema kraja zabrinutosti gospođice Rexton. Kako je lepo što je zanimaju moje stvari. Verujem da iz delikatnosti to tebi saopštila, a ne meni. On porumene. Moraš shvatiti da je moja verenica po tim okolnostima smatrala svojom dužnošću da mi spomene tu stvar. Osjećala je da nije dovoljno bliska s tobom da bi tražila od tebe objašnjenje. To je tačno. Ni ti, dragi rođače, nisi mi blizak. Iako misliš da me pitaš za bilo šta što radim, dozvoli mi da ti kažem. Idi do đavola. On se nasmeja. Tad je možda dobro što Evgenija nije tražila od tebe objašnjenje. Bila bi šokirana kad bi joj rekla da ide do đavola. Govoriš li ti uvek kao tvoj otac kad izgubiš nerve, Sophie? Ne uvek, izvini, bilo je nepodnošljivo. Verujem, ali ne bih tražio objašnjenje da nisi želela razgovor. Nije trebalo da se osvrćeš na gospođicu Rexton i da ponovo uzivaš moje minđuše. Gospode Bože, u kakav škripac si me doveo. Dok su razgovarali, vrata se otvoriše i Hubert uđe u sobu, preterano bled, ali odlučan. Izvinite, ali celog dana sam hteo da razgovaram s tobom, Sophie, i sa Charlesom. Gospodin Rivenhall ne reče ništa, samo ga prodorno pogleda, ali Sophie se okrenu i pruži ruku. Da, molim te, uđi, Huberte, i nasmeši se na njega. On ju uhvati za ruku i steže. Cecilija mi ispričala o minđušama i metežu. Sophie, je li to bilo to? Jer ako je bilo, ne mogu i neću da izdržim. Radije ću sve reći Charlesu. Njena ruka stegnu njegovu pre nego što je pusti i mirno reče. Znaš, Huberte, uvek sam mislila da grešiš što ne govoriš sve Charlesu. Jer gospodin Witchbold mi je jednom rekao da ne postoji bolji čovjek od njega ako se neko nađe u nevolji. I ako on ima poverenje, imaš više razloga da i ti to učiniš. Mislim, bit će ti bolje bez mene, zato vas napuštam. Nije pogledala gospodina Rivenhola da vidi kakav su utisak njene reči ostavila na njega, već brzo izađe iz sobe. Gospodin Rivenhol osta miren. Mislim da znam, ali reci mi. Newmarket. Još gore. O, da, izgubio sam u Newmarketu, ali to je najmanje. Sedi. Šta je najgore? Hubert ne sede. Od straha zauze prkosan stav koji nije pokazivao njegova osjećanja. Treba da znaš, prošle godine ti nisam rekao koliko sam bio dužan. Mala budalo. Znam, ti si rekao, nije važno govoriti o tome. Treba da znaš da ne mislim sve ono što kažem. Ipak, ako je jezik kriv, žao mi je. Nastavi. Znam da je trebalo da ti kažem. O, samo da sam. Ućute i duboko uzdahnu. Mislio sam da ću se snaći. Ovo ti se neće dopasti. Ne moraš mi reći koliko je pogrešno, jer i sam znam, ali drugo... Dobro, neću ti reći da je pogrešno, ali mi reci jer nemam pojma. Otišao sam jednom čoveku na jedno mesto u Pall Mallu i na jedno drugo u St. James Place. Rulet i francuska kocka i đavolski sam mnogo izgubio. O moj Bože, zar nismo imali dosta toga u porodici?
Gorčina u glasu grubo potrese Huberta i on se povuče. Znao sam da ćeš da pobesniš, ali ne vidim da je bilo toliko rđavo. Kamo sreće da nisam imao strašnu sreću, ali svako se kocka. Izgledalo je da će njegov brat jetko odgovoriti, ali se uzdrža. Očete namršten do prozora. Da li znaš sumu dugova našeg oca? Hubert se iznenadi, jer se do sada nikada nije govorilo o tome. Ne, to jest, znam da su bili veliki, ali nikad nisam čuo tačnu sumu. Charles mu je reče. Nasta mrtva tišina. Hubert najzad promuca. Ali, moj Bože, ne zavitlavaš me? Gospodin Rivehol se gorko nasmeja. Charlese, nisi valjda sve platio? Teško. Jedan deo sam isplatio, ali manje još dosta zaduženo. Neću da te uvlačim u to. Sad kad je otac dao upravljanje meni u ruke, nadam se s razlogom da ću izvući porodicu. Ali pregovori s poveriocima i pronalaženje raznih načina sa našim agentom je đavolski posao. O Bože, naravno da jeste. Slušaj, Charles, užasno mi je žao što sam i ja doprineo. Gospodin Rivenhol se vrati pisaćem stolu. Da, znam, tvoj dug nije velika stvar, ali ako ti je kocka u krvi, onda... Ne, nije, nemoj se toga bojati jer ne marim za karti, uveravam te, nije mi bilo zadovoljstvo odlaženju taj prokleti pakao. Obiđe na mrgođen sobu iznenada stade. Zašto mi nisi rekao, dođavola nisam dete, trebalo je da mi kažeš. Gospodin Rivehol se skoro nasmeši. Da, možda je trebalo. Ali što manje sveta zna, tim bolje. Čak ni majka ne zna sve. Mama, ne, zaista, naravno, ne. Ali imao sam pravo da mi kažeš, umjesto što si me pustio da ovako radim. To liči na tebe, Charles, da podmećeš leđa i pretpostavljaš da niko ne može ni najmanje da uradi sem tebe. Rekao bih da ima tuce načina da ti pomognem. A evo primjera. Da napustim Oxford i nađem neko pristojno mesto ili odem u armiju. Ne, to ne bi išlo, pošto bi morao da platiš za punomoćstvo, čak i ako se ne pridružim konjici. To svakako ne ide. To dirnu Charlesa. Zadužit ćeš me ako ostaneš. Još tako nisko nismo pali. Pa ti, šupljoglavče, šta misliš, kakav mi je cilj do da vidim tebe i Teodora i devojke da ne patite zbog proklete očeve ludosti? Ako hoćeš da mi pomogneš kod upravljanja imanja, možeš jer ću biti zahvalan jer Ekington stari. Ne mogu da ga se otarasim, kod nas je tako dugo, slomio bih mu srce, ali od male koristi, a o malog bacije još nema mnogo poverenja. Da li imaš smisla za posao? Ne znam, ali ću brzo naučiti, odlučio će Hubert. Kad dođem za vreme velikog raspusta možeš me obučavati i pazi, Charlese, nemoj ništa da mi zatajiš. Vrlo dobro. Ti mi još mnogo tajiš. Kad si izgubio sav taj novac? Sigurno ne, nedavno. Za vreme Božića. Bolje je da ti sve iskreno ispričam. Otišao sam jednom u lupežu zelenašu i pozajmio 500 na 6 mjeseci. Mislio sam da ću povratiti svaki peni i još više u New Marketu. Ali prokleta raga podbaci. Ne gledaj me tako, kunem ti se, dogod sam živ neću to raditi. Naravno da je trebalo tebi da se obratim, ali trebalo je meni da se obratiš. A što nisi više moja greška nego tvoja? O, ne znam. Možda da sam te bolje poznavao, to bih uradio. Sofi mi je rekla da je trebalo odmah u početku i Boga mi nisam ni sanjao da sam znao šta će učiniti, odmah bih dotrčao do tebe. Znači, nisi od nje tražio novac? Za Boga, ne, Charles, ne misliš da bih pozajmio od Sofi? Ne mislim, ali nisam ni znao da se tako malo poznajemo. Dobro, ne mari. Kako je Sofi doznala i ako nisi pozajmio od nje, zašto je prodala minđuše? Pogodila je da sam izgubljen. Uspela da izvuče iz mene i kad sam joj rekao da neću tebi da se poverim, ponudila mi je novac. Naravno da sam odbio. Ali ona je znala gde Goldhanger živi. Nije mi rekla šta namerava. Lično je otišla njemu i dobila imenicu i prsten. Morao sam da založim dedin prsten.
Ne znam kako je to uradila, jer se kune da nije starom đavolu platila ni peni više. Ona je najsjajnija devojka. Nisam mogao to da podnesem, kao što vidiš. Sofija je otišla zelenašu. Gluposti, nije mogla to da uradi. Ona nije od onih koji pričaju izmišljotine. Dok je čitala u žutom salonu, gospodin Rivenhol je prekide. Rođako, izgleda da ti vrlo mnogo dugujem. Hubert mi je sve ispričao. Prosto ne znam šta ti mogu reći. Ne duguješ mi ništa. Vratio si mi moje minđuše. Nema šta da se kaže. Znaš da je gospođica Rexton u salonu svojom majkom i Lord Bradford također, zbog čega sam se ovamo povukla. Ima mnogo toga da se kaže. O, da si mi rekla. Ubeđena sam da nisi ozbiljno očekivao da izneverim Hubertovo poverenje. Ne smeš misliti da sam ga hrabrila da ti ne kaže. Ozbiljno sam ga savjetovala da ti se poveri u kakvom je škripcu, ali bio je tako uplašen i nisam više navaljivala. Verujem da je to često među braćom kad postoji razlika u godinama. A ti si ponekad strašan, zar nisi? Zaista, tako izgleda. Nemoj misliti da ti nisam zahvalan, Sofi. Ne znam na koji način si je otkrila da se zapetljao. O, to nije bilo tako teško. Jadni dečak izgledao izmrcvaren od kako je došao u London. Posle njegove posete New Marketu bilo je jasno da se neka nesreća nadvila nad njim. Ali strah da ću govoriti o svojim slutnjama tebi izbacio je sve na videlo. Gledao ju je tvrdim, svetlim očima. Ja sam taj koji je trebalo prvi da primetim da ga nešto muči. Očigledno mu je bilo neprijatno. Imaš mnogo drugih stvari o kojima moraš da misliš. Muškarci ne primećuju brzo kao žene. Vrlo mi je milo što ti je sve ispričao. Nemoj lupati glavu oko toga. Uverena sam, nema opasnosti da ovu lekciju zaboravi. Verujem da si u pravu. Obično sam mislio da je lakomislen, ali dao mi je razloga da se nadam da sam pogrešio. Ali, Sofi, još ne znam sve o ovoj žalosnoj stvari. Koga si angažovala? Časna reč, nikoga. Razmotrila sam stvar sa svih strana i mada sam želela da se posavjetujem sa očevim advokatom, brzo sam shvatila da to nije dobro. Nije bilo nikoga kome bih se obratila, a da ne izdam Huberta, zato sam otišla sama. Sofi, nisi mogla otići to iz podobi. Jesam. Znam da je to bilo užasno nezgodno i smelo, ali sam mislila niko neće saznati. I još jedna stvar, koliko bi mrzeo da se Hubertova nezgoda raširi van naše kruga. Vidjela je da je s nevericom posmatra. Hubert mi je dovoljno rekao i jasno mi je kakav je čovjek taj golhanger. Nemoj mi reći da je dobrovoljno predao menicu i zalog samo za glavnicu. Ona se nasmeja. Nerado, ali zamisli u kakvom se neugodnom položaju nalazio. Pozajmio je novac maloletniku, a po zakonu ne može dobiti ni penija. Čini mi se da je bio srećan što je dobio glavnicu. Onog trenutka kad sam saopštila da ću ići u Bow Street, čist slučajni pogodak, vidjela sam da se uznemirio. Dragi moj Charles, ne razumem što je Huberta toliko uplašilo, babaroga da plaši decu. To mi zvuči kao čista fantazija, Sofi. Koliko sam razabrao, on nema dozvolu da pozajmljuje novac, već je 100% podlac. Kažeš da nije htio da izvuče interes? Ne, pokušao je da me zaplaši i da mu dam biserne minđuše, ali Hubert me je opomenuo s kim imam posla i iz predostrožnosti ponela sam revolver. Šta? Moj revolver? Glupost. Reci mi istinu. Ne traži od mene da verujem da nosiš revolver sa sobom. Ne verujem ti. Oči joj se zasijaše i brzo ustade. Zaista? Čekaj, vraćam se za 2 minuta. Izlete iz sobe i ubrzo se vrati s revolverom, srebrom optočenim u rukama. Da li sada veruješ? Gospode, ti! Pruži ruku. Pazi, napunjen je. Nestrpljivo reče, daj da ga vidim. Sir Horace mi uvek govorio da pazim i nikome ne dajem, sem ako imam puno poverenja. Gospodin Rivenhol, koji je odlično gađao, posmatrao ju je i u jednom trenutku savlada ga želja. Skoči do kamina, uze jednu pozivnicu koja je stajala zakačena u velikom pozlaćenom ogledalu. Drži ovo, stani tamo i daj mi revolver.
Sophie bez straha posluša i držeći kartu okrenu leđa zidu. Pazi, vuče malo na levo. Poglede od besa, koji je malo imao veze s njenom omalovažavajućom opomenom oko rukovanja revolverom, ali kad ga je uperio, osvesti se, spusti ga i reče. Ne mogu. Ne sa revolverom kojeg ne znam. Malodušan. Mrko je pogleda, istrže kartu iz njene ruke, ode u drugi kraj sobe, stavi u jedan ugao slike i opali. U tom zatvorenom prostoru eksplozija je bila zaglušujuća. Metak otkinu jedan deo karte i zabi se u zid. Rekla sam ti da trza u levo i kritički odmeri njegovo delo. Da ga ponovo napunim i pokažem ti šta ja mogu. Pogledaše se. Čas u sinu sva grozota ponašanja i on se nasmeja. I kada uzbuđena grupa ulete u sobu, zateče ih kako se nezadrživo smeju. Lady Ombersley, Cecilia, gđica Rexton, Lord Bromford, Hubert, jedan lakej i dve devojke očigledno su očekivali tragične posledice. Mogao bih te ubiti, Sophie. Nemaš prava. Nisam rekla da to uradiš. Draga tetka Lizo, nemojte se bojati. Charles je samo hteo da se uveri da je moj revolver u redu. Tada mnogi opaziše pukotinu u zidu. Lady Ombersley se držala za Huberta. Jesi li lud, Charlese? Kao krivac pogleda na haos koji je napravio. Verovatno jesam. Baca u levo, Sophie. Voleo bih da vidim kako gađaš. Šteta što ne mogu da te odvedem do Mantona. Je li to Sophie revolver? Tako mi svega sjajna si, Sophie, uzviknu Hubert. Ali šta ti bi da ovde pucaš, Charlese? Mora da si lud. To je bio puki slučaj, dodade Lord Bromford. Razuman čovjek, kao gospodin Rivehol, ne puca namjerno u prisustvu dame. Draga gospođice Stanton Lacey, pretrpeli ste nervni šok. Ne može biti drugačije. Molim vas da malo odmorite. Nisam tako bedno stvorenje, reče Sophie sa osmehom u očima. Charles može da posvedoči da nisam ni ciknula ni skočila. Sir Horace je to sasekao u korenu, dobro me šamarajući. Sigurna sam da ste uvek primer za nas, jetkoće gospođice Rexton. Možemo samo da vam zavidimo na vašem gvozdenom stavu. Ja sam, nažalost, slabija i priznajem, jako me uplašila ova buka bez presedana u ovoj kući. Ne znam šta vam je bilo, Charles, ili je to zaista revolver gospođice Stanton Lacey? Da li ona pokazivala svoju veštinu? Naprotiv, ja sam se bedno poneo. Mogu li da ti ga očistim, Sophie? Mahnu glavom. Hvala, ali ja više volim da ga sama očistim i napunim. Da ga napuniš? Sophie, ne misliš tu užasnu stvar da napuniš? Jaoknu Lady Ombersley. Hubert se nasmeja. Rekao sam vam da je čudo od devojke Charlese. Da li uvek napunjen, Sophie? Da, ja ne znam kad će mi biti potreban. Kakva korist od praznog revolvera? Charles, ti znaš kako je to delikatan posao i sigurno možeš da uradiš u času, ali ja ne mogu. On joj vrati revolver. Ako odemo ovog leta u Ombersley, takmičit ćemo se ti i ja. Kako im se ruke dotakoše, uhvati je za ručni zglob, malo ga zadrža i tiho dodade. Sramna stvar. Molim te za oproštaj. Hvala ti. Ovaj događaj se nimalo nije dopao gospođici Rexton. Kao da je postojalo neko razumevanje između gospodina Rivenhola i rođake, a ona, mada nije bila zaljubljena u njega i takvo osjećanje smatrala niskim, rešila je da se uda za njega i ljutila se na najmanju pažnju koju je pokazivao prema nekoj drugoj. Sreća se nije osmehivala na gospođicu Rexton. Još dok je bila u školi, obećali su jednom plemiću odličnog roda i bogatstva koga su odnele boginje pre njenog punoletstva. Kada se zadevojčila prve dve godine, nekoliko džentlmena se malo zanimalo, ali iz neobjašnjivih razloga niko nije zagrizao, kao što je njen vulgarni brat rekao. Prosidba gospodina Rivenhola je došla u trenutku kada se počela bojati da će ostati u sedelica i zahvalno ju je primila. Najstrožije vaspitana, nikad nije imala romantične želje u glavi i bez oklevanja izjavila je ocu da prihvata prosidbu.
Lord Brinklow je prezirao lorda Ombersleya i ne bi prihvatio ponudu da nije bilo smrti starog Matthewa Rivenhola. Bogatstvo starog nije bilo za preziranje, čak i od strane najprepodobnijeg pera, zato je dao svoj blagoslov. Lady Brinklow je prorekla Evgeniji šta je njena dužnost i time mislila da odvoji Charlesa od nemoralne porodice. Gospođica Rexton, kao dobra učenica, nije gubila vreme da najtaktičnije istakne nepoželjne prestupe oca, braće i sestara. Uvek bi je nagnali najčistiji motivi. Smatrala je veselo raspoloženje lorda Ombersleya i Huberta štetnim po Charlesa. Iz duše je prezirala Lady Ombersley, omalovažavala preteranu Cecilijinu osećajnost i nameru da se uda za siromašnog drugog sina. Njen prvi cilj je bio odvojiti Charlesa od porodice i lažno je podržavala njegovu želju da izvuče domaćinstvo Ombersleya iz neprijatnosti u koje je upalo. Verila se za gospodin Rivenhola u trenutku kad su ga očeve neumerenosti razdirale, a njene nežne reči pale na plodno tle. Po prirodi sumorna, vaspitana u turobnoj atmosferi, videla je žalosne težnje za zadovoljstvom u živahnoj porodici. Charles, boreći se sa hrpom računa, mislio je da je donekle u pravu. Tek kad je Sophie došla, njegova osjećanja kao da su se promenila. Gospođica Rexton se nije varala i nije pocenjila štetan uticaj na Charlesov karakter, a kako nije bila mnogo mudra uprkos obrazovanju, pokušala je na razne načine da to spreči i samo izazivala njegovo negodovanje. Kada ga upitala da li je Sophie objasnila svoju posjetu Randelu i Bridgeu da bi opravdao rođaku, morao je da ispriča nešto od istine, a njen zao genije istakao je Hubertov nestabilan karakter, sličnost s ocem i Sofijinu lošu procenu bez obzira na njenu dobru nameru. Gospodin Ravenhall je već počela da grize savest i u sve svoje greške nije bio čovjek koji izbegava jasne razloge i njene primjedbe mu se nisu dopale. Krivim sebe što su moje nepromišljene reči imale takve posljedice, te nije mogao da mi se poveri. Za mene je to veliki prekor. Moram se zahvaliti rođaki što mi je porekla koliko sam pogrešio. Nadam se da ću biti bolji u buduće. Nisam imao nameru, ali sad da vidim koliko sam morao izgledati bezosećen. Trudit ću se da jadni mali Teodor ne odraste u uverenju da mora da krije svoje nestašluke predamnom. Dragi Charlese, uveravam vas da je to preterana osjećajnost. Ne smete biti odgovorni za ponašanje svoje braće. Grešite, Evgenija. Stari sam 6 godina od Huberta i, pošto sasvim dobro znam da se moj otac ne brine ni za koga od nas, moja je dužnost da vodim računa o mladima. Ne ustručavam se da vam to kažem jer znate prilike. Bez ustezanja je odgovorila. Ubeđena sam da ste uvek vršili svoju dužnost. Videla sam kako ste pokušali da u domaćinstvo vašeg oca uvedete strožije mere ponašanja, viši pojam discipline i upravljanja. Hubert je nema sumnje znao vaše gledište i preko njegovog ponašanja, koje je meni nedopustivo, bilo bi vrlo neumesno. Intervencija gospođice Stanton Lacey, koja je prirodno bila u najboljoj nameri, potekla je impulsivno i nije je savest vodila. Mada je to bolno, njena dužnost je bila da vam odmah sve kaže. Platiti Hubertove dugove na taj način je čisto posticanje njegove kockarske naklonosti. Trenutak razmišljena bi je možda ubedio, ali nažalost, pored svih svojih dobrih osobina, bojim se gospođica Stanton Lacey nije sklona razmišljanju. Gledao ju je čudnim izrazom očima koji ona nije razumela. Da se Hubert poverio vama, Evgenija, da li biste došli meni s njegovom pričom? Bez ikakve sumnje ne bih ni trenutka oklevala. Ni trenutak ne biste oklevali, mada je to rečeno u najvećem poverenju da ga ne izdate. Nasmešila se na njega. To je, dragi Charles, velika glupost. Ustezati se zbog takvih stvari kada je dužnost jasna. Za tako nešto nemam strpljenje. Moja briga oko buduće karijere vašeg brata bi me ubedila da nemam drugog izbora već da vam saopštim to nedelo. Takve ubistvene sklonosti se moraju iskoreniti, a pošto se vašeg oca, kao što ste rekli, to ne tiče, prekide bez izvinjenja.
To gledište može da bude čast vašem razumu, ali ne vašem srcu, Evgenija. Vi ste žena, možda ne razumete kada vam se neko poveri, morate to smatrati svetinjom. Rekao sam da bih želeo da mi je rekla, ali to nije tačno. Ne želim da iko izda poverenu stvar. Gospode Bože, zar bih ja to uradio? Te brze reči je zarumeneše. Podrazumevam da gospođica Stanton Lacey, iako žena, to dobro razume. Da, možda je to rezultat njenog vaspitanja. Odličan je. Možda je znala kakav će rezultat biti njenog dela. Možda je samo spasla Huberta iz velikodušnosti, ne znam. Nisam je pitao. Ishod je bio srećan, daleko srećniji nego što mi je otkrila. Hubert je suviše čovjek da se sklanja iza rođake. Sam je sve priznao. Kao da vas vaša pristrasnost malo zaslepljuje, Charlese. Onog trenutka kad ste otkrili da je gospođica Stanton Lacey prodala svoj nakit, morali ste otkriti ostalo. Da vas nisam obavestila, pitam se da li bi Hubert priznao. Takav govor vam ne ide u prilog. Ne znam zašto ste tako nepravedni prema Hubertu ili zašto stalno želite da mislim rđavo o njemu. Rđavo sam mislio o njemu i pokazalo se da sam grešio. Greška je bila moja. Ponašao sam se prema njemu kao da je dete, a ja njegov učitelj. Bolje bi bilo da sam ga savjetovao. Ovo se uopšte ne bi desilo da smo bili bolji prijatelji. Rekao mi je da smo se bolje poznavali. Možete suditi o mojim osjećanjima kad sam čuo to od brata. Pravi pogodak. Ni sam Jackson me ne bi tako oborio. Bojim se, slatko će ona, ako upotrebljavate taj šatrovački, bokserski jezik, neću vas razumeti, Charlese. Bez sumnje, vaša rođaka sa svojim višim znanjem će ceniti taj jezik. Ne bih bio iznenađen, reče izazvan. Nije mogla da se uzdrži, a da ne doda uprko svom vaspitanju. Čini mi se da neobično cenite gospođicu Stanton Lacey. Ja, uzviknu kao gromom pogođen, Sophie, gospode, bože, moje osjećanja prema njoj su dovoljno poznata. Želim da je se što pre otarasim i ne bi trebalo biti toliko pristrasan i ne vidjeti njene dobre osobine. To je o dobrovolji. Ne, nadam se da ja nisam. Šteta što je se udvaranje Lorda Bromforda ne sviđa. Odličan je čovjek, dobrog rasuđivanja i trezvenog suda. Na svaku ženu bi blagotvorno uticao. Vide kako ga to zabavlja. Mislila sam da ćete ohrabriti. Sasvim je svejedno za koga će sudati. Nikad neće pristati na Bromforda. Dobro je za njega. Bojim se da Lady Bromford osjeća kao i vi. Ona i mama se poznaju i razgovarala sam s njom o tome. Pričala mi je o delikatnom zdravlju Lorda Bromforda i njenom strahu za njega. Saosećam sa njom. Slažem se s njom da vaša rođaka ne bi bila dobra žena za njega. Bog sveti zna zašto se čovjek poput njega zaljubio u nju. Možete zamisliti koliko je Cecilia i Hubert zadirkuju. A što se tiče njegovih avantura u zapadnoj Indiji koje izmišljaju, čak si moja majka trese od smeha. On je najapsurdniji čovjek. Ne mogu se složiti s vama. I čak da to učinim s bolom, slušam toliko ismevanja osjećajnosti ovog čovjeka. Ovaj prekor podsjeti gospodina Rivenhola na neku obavezu u okolini. Nikad ranije nije došlo do tolikog neslaganja sa verenicom. S druge strane, nikad ranije nije bio u tako dobrom odnosu s rođakom. Srećno stanje je gotovo trajalo nedelju dana. Želela je da vidi Campbella, slavnog glumca. Uzeo ložu u Covent Gardenu, iako nije krio da veliki glumac nepodnošljivo afektira i svojom rđavom dikcijom upropašćuje najsjajnije teatralne polete. Odveo je Ceciliju, Sophie i gospodina Wichbolda. Sophie se razočarala u glumcu, koga su toliko hvalili, ipak veče je bilo prijatno i završilo se u pomodnom hotelu po imenu Zvezda u ulici Henrietta. Gospodin Rivenhall se pokazao kao odličan domaćin, iznajmio je privatnu trpezariju i poručio najfiniju večeru. Bio je toliko ljubazan, uzdržao se i nije podcenjivao Campbella. Wichbold je uslužno brbljao, Cecilia divno izgledala, a Sophie živahno održavala razgovor. Cecilia je čak rekla bratu, kad mu je zaželjela laku noć, da se mjesecima nije tako razonodila. Nija, ne znam zašto češće ne izlazimo, Ceci.
Misliš li da bi naša rođaka voljela da vidi kina? Čini mi se da igra u novom komadu u Lejnu. Cecilija nije sumnjala, ali pre nego što se taj plan ostvario, bio je sprečen i ono bolje razumevanje između njega i Sophie poče primetno da slabije. Lord Charlbury, slušajući uputstva, zamolio je Lady Ombersley da povede čerku i nećaku u pozorište. Gospodin Rivenhall je podneo to dobro, ali kad je procurilo da će gospodin Fonhope ići, njegova mirnoća pretrpe neuspeh. Sve je bilo savršeno, čak i Lady Ombersley, uznemirena prisustvom gospodina Fonhopa, bila očarana pažnjom domaćina i starog prijatelja generala Redforda, koji je zbog nje pozvan. Komad vrlo uzbudljiv, kinova gluma je prevazišla sve hvale, a sa izvrsnom večerom kod plaze završili su veče. Mnogo toga je gospodin Rivenhall doznao od majke, nešto i od Cecilije, koja je s teškom mukom izjavila kako je uživala. Dodala je da Sophie bila vesela, ali nije spomenula da je veselo sličilo na flertovanje sa domaćinom. Cecilije je bilo milo što njen odbačen udvarač nije slomio srce i da ona nije za takvu vrstu zabave, koja je inače šarmantnu rođaku porekla, u lošoj svetlosti. Lord Charlbury je predložio da pokaže Sophie kako je njegov otac, jadni raspusnik, ima običaj da uzme burmut sa ručnog zgloba dame. Sophie je odmah pružila ruku, što je po mišljenju Cecilije bilo previše. Bila je srećna što se Augustus ne bi nikada tako smelo ponašao. Svakako nije ni mislio to veče. Tragedija koju je video raspalila je njegovu ambiciju da napiše lirsku dramu. Ima da se kao gost ponašao bez greške, Cecilija je podozrevala da su njegove misli bile daleko. Bez obzira koliko je veče bilo rđavo, još je gore dolazilo po mišljenju gospodina Rivenhola. Dok je Lord Charlbury bio u bolesničkoj sobi, najčešći Sofijin kavaljer je bio, ili kako ga je gospodin Rivenhol opisao, njen cicizbeo, Sir Vincent Talgard. Ali ubrzo je Lord Charlbury zamenio Sir Vincenta. Ujutro bi sreo u parku kad je jahao. Primetili su ga da sede i u njen feton u vreme šetnje. U Almaku je odigrao dve igre s njom, odveo je svojim kolima na vojnu paradu i čak ju je pratio kad je otišla u Merton. Njegovo gospodstvo nije krilo veliko zadovoljstvo tom prilikom. Njegov smisao za humor bi podstakla bogata malaksala markiza. Izjavio je Sophie kako bi voleo da bude duže u njenom društvu, a dama, koja se po njegovim rečima premori jutarnjim posetama, zatvori oči i zaspe pred njihovim zapanjenim pogledima, bila je sasvim neobična i vredna da se upozna. Nasmešila se i složila, ali je potajno zazirala kad je zatekla Sir Vincenta kako sedi pored markize. Kratak markizin boravak u hotelu Paltney doveo je do nekoliko džentlmena koji su uživali u njenom gostoprimstvu u Madridu, ali Sir Vincent je jasno bio njen najuporniji posetilac. Major Quentin, Lord Francis Woolby i gospodin Fonhope su također bili. Prisustvo gospodina Fonhopa se moglo lako objasniti. Želeo je da napiše tragediju o Don Johnu od Austrije, čija je kratka, ali slavna karijera odgovarala njegovoj lirskoj drami. Sophie nije mogla da poveže gospodina Fonhopa sa bilo kakvim muškim karakteristikama. Iznenadila se kad je vidjela da posećuje markizu na čistokrvnoj kobili koju ne bi marila da ima. Jahao iza njenog fetona kad su se vraćali iz Mertona i Sophie se poveri Lordu Charlburyu kako ne bi išlo u prilog da Cecilia vidi svog pesnika na konju. On uzdahnu. Nemojte misliti, draga Sophia, da ne osjećam zadovoljstvo u vašem društvu, ali kuda me ovo vodi? Da li znate, jer ja ne znam. Vodi vas tamo gdje želite da budete. Imajte poverenje u mene. Cecilia nikako ne voli što obraćate pažnju na mene. Nije jedino Cecilia nezadovoljna. Gospodin Rivenhall je negodovao. Možda što se i dalje nadao braku između Cecilia i Lorda Charlburya, a Lord Bromford je omrzao svog suparnika i jedva se pristojno držao. Vrlo je neobično, rekao jednom svom najvećem simpaziteru, što čovjek koji jurio za jednom ženskom, kao što se prosto kaže, posle par nedjelja bude toliko nestalan i prenese svoju pažnju na drugu.
Da nisam, draga gospođice Rexton, putovao po svetu i naučio nešto o slabostima muškaraca, bio bih iznenađen. Njegovo ponašanje me ne čudi, samo sam ožalošćen i dodajem iznenađen kad vidim gospođicu Stanton Lacey da se tako prevari. Nema sumnje da se od dame koja je navikla da živi na kontinentu mora očekivati da će na te stvari gledati pod drugim svetlom od nas jadnica koje smo ovde odrasle. Verujem da je flertovanje zabava strankinja. Draga moja, moram vam reći kako nikako ne podržavam da dame putuju. Ne izgleda mi potrebno za obrazovanje slabijeg pola, mada je obavezno za muškarce. Ne bi me čudilo da Lord Charlbury nije nogom kročio van ovog ostrva i čudim se naklonosti gospođice Stanton Lacey za njegovim društvom. Neprijateljstvo Lorda Bromforda je bilo dobro poznato. Charlbury, jašući sa Sofijom, jednom reče: Ako iz ove maskarade izađem žive, smatraću se srećnim. Da li ste rešili da me ubiju, vi nesrećnice? Nasmija se. A Bromford? On ili Charles, jedan od njih dvojice. Nadam se da će me on izazvati na dvoboj. Čini mi se, ne može pogoditi ni plast sena na 12 jardi, ali Rivenhall je odličan strelac. Zar stvarno tako mislite? Charles? Da, moje nevinašce, nema sumnje zbog svoje sestre. Recite mi, uvek ste iskreni. Da li vi preduzimate ovakve korake gde god idete? Ne. Ne, ukoliko nisam ubeđena da je za njih bolje. Smejao se od srca i dalje se smejao kad su sreli i gospođicu Rivenhall. Sofi pozdravi rođak iskreno ljubazno, mada se iznenadila što Cecilije jaše iako ne voli. Ona i Charlbury okrenuše konje da s njima pođu i kad je Rivenhall malo usporio, nije imala ništa protiv. Dopada mi se tvoj dorad, Charlese. Može ti se dopadati, ali ga nećeš jahati, neprijatno reče. Ne, dragi Charlese, i vragolasto ga pogleda. Sophie, ako se usudiš da staviš svoje sedlo na mog gromovnika, udaviću te i baciti telu u serpentinu. Ona prasnu u smeh koji ga je uvek naterao da se nasmeši. O, Charlese, zar bi zaista? Ne krivim te. Ako bih te ikad zatekla da jašeš salamanku, svakako bih pucala u tebe. Ja mogu da savladam revolver koji malo vuče na levu stranu. Da, moja draga rođako, kad odem u Ombersli uživaću da vidim tvoju veštinu. Pokazat ćeš mi šta možeš sa revolverima za dvoboj. Oni ne vuku ni na jednu stranu. Volim da biram oružje. Revolveri za dvoboj? Nisam očekivala to od tebe. Koliko puta si se borio? Da li uvek ubiješ protivnika? Retko. Dvoboj je, nažalost, izašao iz mode, draga Sofi. Žao mi je što moram da te razočaram. Ne, nisam očekivala da si uradio tako nešto smelo. Nasmeja se, izbaci ruku, kao kad mačevaoci priznaju da su udareni. Vrlo dobro, Sofi. Tuše. Da li se mačuješ? Obično. Zbog čega? O, samo zato što nikad nisam učila. Kako to? Mislio sam da te Sir Horace naučio da rukuješ mačem. Nije me naučio ni da boksujem i tako postoje dve stvari koje si u stanju da bolje radiš od mene. Ti me nadmašuješ naročito umetnosti zabavljanja. Smesta ga zbuni svojim napadom. Zabavljanja, Charlese. Nada se da me ne optužuješ da flertujem. Zar ne? Onda mi objasni, molim te, kakve je prirode tvoja veza sa Charlberijem? Pogleda ga nevino. Ali Charlese, kako? Sve je završeno između njega i Cecilije. Ne pretpostavljaš da bi ga posticala da nije tako? Rivenhall potira svog konja i onda ga zaustavi i besno reče. Ludost, ne pokušavaj da me prevariš, Sophie. Charlberry i ti, za kakvu glupaka me smatraš? O ne, nema stvari koju ne bih uradila da zadovoljim Sir Horace-a. I radije bih se udala za Charlberrya nego Bromforda. Ponekad mi se čini da ti je vrlina delikatnosti sasvim nepoznata. A ko mi to kaže? Reci mi ti, vrlo srdačno odgovori. Nije iskoristio poziv, već promrmlja kroz zube. Opominjem te da se zbog Charlberryjevog zanimanja za tebe ozbiljno govori po gradu. Da li haješ kao za lanskim snegom, ne znam,
ali kako je moja majka odgovorna za tebe, bio bih ti zahvalan da si diskretnija. Rekao si mi jednom što mogu da uradim da bih te zadovoljila. Moram priznati da nikad i neću, jer pored svih pokušaja ne mogu da se setim šta je to bilo. Odlučila si da te omrznem prvog dana kad smo se sreli. Nikako, to si ti uradio bez ikakvog ohrabrenja. Ćutao je nekoliko trenutaka. Grešiš, ja te ne mrzim. To jest, mnogo puta si mi se svidjela. Ne misliš da sam zaboravio koliko sam ti dužan? Ona ga preseče. Nisi, molim te, neću o tome. Pričaj mi o Hubertu. Čula sam kad si rekao mojoj tetki da si od njega dobio pismo. Je li dobro? Odlično. Pisao mi je da mu pošaljem knjigu koju je ovdje ostavio i da namjerava da prisustvuje svojim predavanjima. Da ne mislim da će odluku prekršiti, smjesta bih odjurio u Oxford. Takva vrlina će otići u najgoru krajnost. Dozvoli mi da ti kažem, Sofi, nikad nisam rekao. Prekinuli su nas. Od tada nisam imao prilike. Duboko sam zahvalan što si mi porekla koliko sam pogrešio prema Hubertu. Glupost. Ali bih mogla da pokažem koliko grešiš sa Cecilijom. Hvala Bogu, tu se nećemo složiti. Nenastaje već potera konja i stiže Lorda Charlberrya i Ceciliju. Razgovarali su vrlo prijatno. Zategnutost koju je osjetila kad se sama našla s njim u društvu brzo nestade pred njegovim prijatnim ponašanjem. Ni rečju, ni pogledom nije je podsjetio na ono što je bilo među njima, već je govorio o običnim stvarima znajući da će je zanimati. To je bila ugodna promjena jer razgovor sa von Hoppom se svodio na obim i strukture njegove velike tragedije. Slušati pesnika koji sam sa sobom raspravlja jer nije imala učešće u diskusiji o zaslugama slobodnog stiha kao dramskog medija, bila je prirodna privilegija kojom bi se svaka dama ponosila, ali mora se priznati da pola časa razgovora sa čovjekom koji sluša sa zanimanjem šta vi govorite je zaista dobrodošla promjena u njenom životu. Nije zabadava njegovo gospodstvo živjelo 10 godina duže od mladog rivala. Lepo lice i ljubak osmeh mogu da zasene žensko oko, ali gospodin von Hopp još nije naučio veštinu da prenese prijatan utisak mladoj dami, da je smatra nežnim stvorenjem koje treba čuvati i maziti na svaki mogući način. Lord Charlberry je možda nesposoban da ju se obrati kao nimfi ili uporedi njene oči s plavim zvončićima, ali će bez greške naći ogrtač, ako je vreme nepovoljno, preneti je preko prepreka koje ona bez pomoći ne može da savlada i ubediti je da je za njega dragoceno biće. Možda je izlišno reći da je Cecilia žalila što je odbila njegovo gospodstvo, a kad su se Charles i Sophie pridružili, bila je svesna nezadovoljstva što je njihov tete-a-tet prekinut. Pokušala je da mirno razgovara o tome sa Sophie, ali joj je bilo teško da iznese osjećanja koje ona više nije imala. Najzad je pognula glavu i zapitala da li je Charlberry zaprosio. Za Boga ne, Gusko, Charlberry nema ozbiljne namere sa mnom. Zaista? Pre bih mislila da pokazuje veliku naklonost prema tebi. Draga moja Ceci, ne bih te zadirkivala. Ubeđena sam da Charlberry ne pokazuje svoje osjećanja. Ne bi me čudilo da završi kao neženja. Ne verujem, ani ti. Zaprosit će te i nadam se da ćeš ga prihvatiti, jer da ne volim drugoga, ne bih mogla zamisliti nikog drugog sem njega. Pa, vidjet ćemo.